Srpski patriotski savez, ja moram svaki put to da izgovorim, i Dejan Miletić, Centar za globalizaciju, što se vrlo brzo u razgovoru i zaboravi. Pa, pravilno je Centar za proučavanje globalizacije, ali ja se ne bunim, nema problema. Može i za globalizaciju. Zolos, globalista. Svet se menja, pa svet se menja, tehnologija učini da smo svi sve bliži i bliži. Svet se tiče svih nas, problemi globalni su problemi naši, hteli mi to ili ne. Tako da, eto, u tom kontekstu ne smeta mi kad je za globalizaciju, iako je pravi naziv za proučavanje. Tako je Dejan praktično pre početka već rekao da je Srbija svet, hteli mi to ili ne. Za početak reklame, kako nas ne bi kasnije prekidali u ovom zanimljivom razgovoru, i onda počinje emisija Posle ručka. Evo, profesore, sad možete i sa gledalcima da podelite. Dakle, danas je stigao slovenački predsednik u zvaničnom posetu u Beogradu. Vi ste bili u Skupštini. Kakva je bila atmosfera? Oni kažu da smo mi prvo morali, da uslovljeni smo bili da se izjasnimo da li smo na jednoj ili na drugoj strani, da oni ne vide tu nezavisnost kao opciju. Kako su se danas postavili? Slovenija, oni su eksperti. Slovenci kažu za Srbiju da mi moramo da se odlučimo na koju ćemo stranu. Evropska unija, Rusija, nema tu mnogo dileme. Ne, ništa danas. Danas je cela poslanička grupa otišla na tu sednicu Narodne skupštine na kojoj je nastupao slovenački predsednik Borut Pahor. Mi smo se ovako naoštrili. Čekali smo ga, hoće li pomenuti nezavisnost Kosova, hoće li pomenuti da je genocid bio u Srebrenici i spremni da odmah napravimo haos. Međutim, on je nastupio veoma srdačno, onako prijateljski. Prosto čovjek na hleb da ga namaže koliko se topi od ljubavnosti lepim rečima prema srpskom narodu. Mi smo ga hladno saslušali, naravno, bez ustajanja, bez aplauza. O čemu je pričao? Tako da se radikali ne naljute, da nema ni aplauza? Mi nismo aplaudirali i nismo ustajali u znak poštovanja. Zato što je Slovenija priznala nezavisnost Kosova. O čemu je pričao toliko? I nije ga povukao. On nije pomenuo nezavisnost Kosova, ali je pominjao prijateljstvo sa Srbijom. Čak je pominjao Katarinu Branković, koja je udata bila za jednog od grofova Celjskih, kao prvu Srpkinju, kao prvu ženu pravoslavne vere koja je doselila u Sloveniju. Pa nadalje, tako. Znači, imao je jedan... Pa do toga da ima ogroman srpski kapital u toj zemlji, u Sloveniji. Nije ni to rekao. Nije to pominjao. Ni da je kupljen fruktal, najveći hotel, interkontinenta. Ništa nije rekao. Ništa to nije pominjao. I za svega toga može da bude neki skandal. Ali je zaista imao jedan onako govor pun emocija. Da nije svega ovoga što znamo od ranije. Sve emocije je negde činjenica, jel? Pa dobro, činjenica... Činjenice znamo. Šta će nam činjenice kad ih sve znamo? Ajmo mi onu našu, što bi rekli. Ali nisam hteo da idem na svečani ručak, iako sam pozvan. Bilo mi je važnije da stignem na vreme u tvoju emisiju. Posle ručka. Posle ručka. Na prazan stomak. Računaj da sam ja došao na prazan stomak. Hvala vam, profesore. Da počnemo mi sa ovom našim temom. Dakle, ono što smo čuli za vreme posete Vladimira Putina, jel, bitno većeg predsednika od predsednika Slovenije, jeste neki predlog koji nas opet podsjeća na to zamrzavanje konflikta. Hoće neko da nam objasni šta znači zamrznuti konflikt? Jel to ćuti, trpi, čekaj od brojeva i dok prođe? Hoće neko da nam objasni šta znači? Ja ne znam iz čega ste izvukla zaključak da nam je on sugerisao taj zamrznuti konflikt. Iz novinskih izveštaja. E pa ja, što sam čuo da on govori i što je bilo u tim susetima, nije se baš mogao tako decidan stav izvući. Šta je on rekao? On smatra, naravno, da Srbi treba da insistiraju na svojim pravima. I pozivao se na rezoluciju 1244. Na rezoluciju 1244. I može se prisjetiti na isti način na koji se ja već to na nju pozivam. On je tražio srpske trupe da dođu na granične prelaze. On je tražio da se postupi striktno po toj rezoluciji. Što se tiče zamrznutog konflikta, on se nije decidno izjasnio. On je bio spreman da podrži srpsku stranu u svim tim pregovorima i sve ono što se dogovori, što bude ispravno, što bude u skladu sa našim pravima i ustavnim sistemom. Međutim, ima jedna druga stvar koju ovde niko ne pominje. Nisu naši pregovorači sasvim slobodni
u tim svojim nastupima, u tim svojim pregovorima. Kako nisu slobodni? Ne mogu biti. Ima jedno ograničenje koje niko od njih ne sme pogaziti, inače dolazi pod udar krivičnog zakona. A to je preambula Ustava i ustavne odredbe koje govore da je Kosovo autonomna pokrajina u sastavu Srbije u skladu sa najvišim... Kako to tamo stoji? A dobro, šta to znači? Šta ta autonomija garantuje? U stvari blokira. To znači da nema ni govora o nezavisnosti Kosova. Dobro. Nema ni govora o ulasku Ujedinjene nacije. Nema ni govora da neko u ime Srbije prizna tu nezavisnost. Ali sve drugo je u opcija. Ne razumem. Sve drugo je u igri. Znači maksimalna autonomija Albanaca, ali sad mislim da vlast kod nas od predsjednika Vučića pa nadalje pravi jednu grešku jer su govorili o razgraničenju. Ja mislim da treba koristiti drugi izraz, to sam jednom i u Narodnoj skupštini upozoravao, da treba da se govori o razdvajanju. Ako nije moguć zajednički život, integrisan život Srba i Albanaca, onda njih treba razdvojiti. I izneo sam jedan kompletan plan, objavili smo čak i kartu tog razdvajanja. Naprimjer, sve četiri severne opštine sa srpskom većinom da budu u sastavu centralne Srbije, da se izuzmu iz autonomije i uz jednu liniju koja bi obuhvatala Goraždevac i Pečku Patrijaršiju. Zatim, a pogranična? Preševo, Bujanovac, Medveđa? Pa vi kad govorite, ja jedva čekam da čujem kraj. Tvoja emisija je dva sata, da nije ovo nešto... Pa ima još ljudi ovdje. Pa ima, ali oni s pažnjom slušaju za razliku od tebe, koncentriši se malo. Dakle, ima još šest opština sa srpskom većinom. Pet od njih mogu se povezati u jedinstvenu celinu sa izlazom u rejonu Milana, gde bi bile integrisane u centralnu Srbiju. Samo jedna ostaje kao enklava i to je opština Štrpce. I tu bi se onda dešavalo u jednoj civilizovanoj atmosferi. Naravno, enklava bi mogla ostati takvog karaktera. A pogranične, smijem sad. I treba da još odredimo se za još neke manastire, na primjer Dečane, Veliku Hoču koja ima veliki broj crkava i crkvišta i tako dalje. To bi neki status izuzimanja iz pokrajinske administracije i izvesna vrsta eksteritorijalnosti. Ne državne eksteritorijalnosti, nego u pogledu pokrajine njenih prava. Sve ostalo bi bilo na Albancima, prepušteno njihovim autonomnim pravima. Srpska vojska i policija, sad je praksa u Evropi da policija čuva granične prelaze, ne vojska, na svim graničnim prelazima bi morali da budu srpski policajci. Uključujući i srpske policajce albanske nacionalnosti, jer mi ne bismo izbjegavali njih da zapošljavamo našoj policiji ako savjesno obavljaju svoje dužnosti. Ali to opet nije, moram da uključim drugi gost u razgovor, to opet nije opcija ona iz vremena kada je potpisivana 1244. Šta se to promenilo od odlaska Putina u bilo kom segmentu? Znači, dosta pričamo, posebno o železnici. I u kulturi se dosta govori. To su zaista neke dragocene razmene. Zaista dragocene. Ali šta se drugo konkretno promenilo? Svi imamo neke rokove. I sve ide mnogo brže. Jer možemo i sada da očekujemo realizaciju tih ugovora, sporazuma i memoranduma sa Rusijom. Sa Rusijom? Da. Pa znate kako, ja bih samo, ako mogu da se vratim na ovo čemu je govorio gospodin Šešelj, vezano je i za Kosovo i vezano je za našu političku situaciju unutrašnju i za odnose sa velikim silama. Ali evo, prvenstveno za pitanje Kosova i Metohije koje je zaista najbolnije i najteže političko pitanje koje mi naravno nemamo od juče, ali evo, kao što vidimo, prelazi iz faze u fazu i pritisci su sa strane sve veći. Ono što je meni recimo danas bio jedan vrlo jak negativan utisak, to je bojkot sednice, posebne sednice koja je održana upravo zbog posete slovenačkog predsjednika od strane jednog dela opozicije, Saveza za Srbiju. To što su oni bojkotovali, znači sednicu koja nikakve veze nema sa unutrašnjom političkom borbom i unutrašnjom političkom situacijom u Srbiji, nego jednostavno posetom jednog državnika iz regiona, mislim da šalje jako negativnu poruku i da govori mnogo toga o našim problemima za koji
za koje nisu krive velike sile, ali nažalost koje upravo one velike sile koje mi smatramo neprijateljskim, po znacima navoda, ili zaista neprijateljskim, često govore. A to je ta naša nemogućnost da se složimo čak i oko onih pitanja koje nikakve veze ne bi smela da imaju sa stranačkom borbom, sa borbom za vlast, sa unutrašnjom političkom situacijom. Znači, prosto jedan narod, ako želi, pogotovo mali narod, ako želi da bude ozbiljno shvaćen, ako želi da ima neku šansu u borbi na međunarodnoj političkoj sceni, a naročito kada se nalazi na ovako trusnom geostrateškom delu, geostrateškoj poziciji kao mi, morao bi da bar oko nekih nacionalnih pitanja postigne neko jedinstvo. Znači, u redu je što se opozicija bori za vlast, u redu je što protestuju, njihovo je pravo, ali vi prosto... Kada su u pitanju odnosi sa državama u regionu, odnosi sa velikim silama, odnosi sa Evropskom unijom, odnos prema Kosovu i Metohiji, treba da imate nekakav minimum zajedničkog konsenzusa. Evo, ja ne razumem, znači čemu taj bojkot? Da li se desilo ikada da postoji jedinstven stav? Nije, ali ja mislim da je to... Evo, ja kada pogledam, znači, unazad, kada pogledam unazad našu političku scenu i sve probleme koje su imali, ajde, recimo, 19. veka, pa kroz čitav 20. vek, tačno je da su velike sile prosto boreći se za uticaj na ovim prostorima vrlo često to radile preko leđa srpskog naroda, ali isto je tako tačno da je ta nesloga srpskog naroda njima u tome mnogo puta pomogla. Ali evo sada se pokazalo da nije to karakteristika Srba, to je karakteristika celog sveta. Vi imate u Americi prvi put zemlju, državu koja je podeljena maltene pola-pola. U stvari mislim da i odnosi jeste pola-pola. Imate Francusku gde su sada protesti crvenih šalova, pa imate s jedne strane šalove, s druge strane imate prsluke. Ne vidim zašto bi onda Srbija morala da ima jedinstven stav. Gde bi morali? Pazite, mene sad je to najnovije u Francuskoj. Najnovije? Da. Oni su sada nasuprot ovim prslucima. Kako je to mene zaobišlo? Ne znam. Pa stvari se tako brzo dešava i da prosto ne možete ni sve da pratite. I izašli su na ulicu da pokažu, prvo su došli zato što je na protestima žutih prsluka došlo do oštećenja nekih spomenika kulture, pa su onda hteli da podrže svog predsednika zato što je on izabran i dobio mandat od 5 godina koji nije uspeo da iskoristi u realizaciji onoga što je obećao. Dakle, dato mu je malo vremena i kaže, znam da u svetu izgleda da su svi Francuzi u crvenim prslucima, ali evo nisu, mi smo izašli sa šalovima. I kako onda mi da očekujemo, ali znate, Srbi moraju da imaju jedinstven stav? Pa ne moraju. Nemaju ga ni Amerikanci, ni Francuzi, nemaju ga ni Nemci. Prosto mislim da je nas to previše koštalo i da imamo i više iskustva u nekim stvarima nekih drugih naroda. U ostalom, petooktobarska obojena revolucija je bila toliko uspešna da je patentirana i čovek koji je stajao iza toga, naš čovek normalno, nije on bio glavni, ali on je bio organizator na terenu. Srđa Popović je toga napravio takav biznis. On je napisao udžbenik, on je prodao, na čemu ćemo udžbenik, knjigu o obojenim revolucijama. Drugi su to pisali. On je nesposoban na tako. Ja verujem da Srđa ipak ima dobro iskustvo i da je sposoban i sam da nešto uradi. Znam čoveka. Tako da srpski proizvod može da se nazove revolucija. Pa to je vrlo nesrećno po meni da smo eto poznati po tome što smo patentirali nešto što je posle, evo kao što vidimo, isprobavano i dalje se sprovodi u velikom delu sveta. Protesti i revolucije možemo da patentiramo i to pre nego što izmijemo. Srđa Popović je profesionalac, zaposlen u CIA. Pa ja i kažem da je profesionalac. I u vreme 5. oktobra on je radio za CIA. I preko njega je CIA meni pokušala 4-5 puta da dostavi neke dokumente kako se Milošević sprema da me likvidira i smislili su način, pošto Srđa Popović stanuje u istoj zgradi gde su stanovali roditelji Aleksandra Vučića, pa su preko te linije meni to donosili. Dakle, hteli su taj sukob koji su socijalisti izazvali s nama da prodube toliko da dođe među nama do nekog još groznijeg obračuna. Ali, naravno, ja se nisam upecao na tu ulicu. Došli smo do toga da je čak i dolazak Putina i ideja da će on dati ključnu završnu reč na problem Kosova, da se i to podelilo i da sada misle da su protesti koji se organizuju subotom u Beogradu, a sad i u nekim drugim većim gradovima, pandan broj ljudi koji su se skupili ispred Hrama Svetog Save da pozdrave predsednika Rusije. Dakle, ta podeljenost postoji, pa postoji. Međutim, kad se postavi pitanje Kosova, ja nisam čula ni iz pozicije, ni iz opozicije, da bilo ko kaže, ne, dajte, kao da završimo to, pa kako bilo, ili neka idu, ili samo da ne padne ni jedna glava i tako dalje. Kosovo je ozbiljna tema koja je deo tih procesa dugog trajanja. Vekovima mi imamo problem sa raznim okupatorima na tom prostoru, tako da je to stvar koju
bilo ko misli da politički se ozbiljno bavi delovanjem u Srbiji, ne sme sebi dozvoliti da daje olaka rešenja. U smislu tih rešenja koja su defetistička i koja jednostavno se odriču Kosova i Metohije. Neko će morati? Neće morati, zato što se stanje u svetu ubrzano menja. Putinov dolazak je pokazao mnogo stvari. Pre svega, to je bio jedan tihi tektonski poremećaj u odnosima snaga ovde. Ti ljudi koji su došli tamo i u tišini čekali Putina su pokazali nešto što je zadnji put viđeno u vreme kada je sahranjivan patrijarh Pavle. Znači, jedna tiha odlučnost ljudi koji dolaze i pokazuju šta stvarno misle o svemu tome. Bez obzira da li je tu... Kako su oni? Moram da pitam. Imamo nekoga na vezi, ali bi volio da čujem. Šta su pokazali? Oni su pokazali tu opredeljenost Srbije prema Rusiji koja je mnogo dublja od bilo kog političara. Znači, Putin je tu bio predstavnik jedne Rusije koja je bila jaka i kada je ona na Balkanu delovala, mi smo ostvarivali svoje nacionalne interese. Naravno, ti interesi su obično ostvarivani u sukobu sa okupatorima i koštali su nas nekih ljudskih glava, ali mi nismo mogli drugčije da se oslobađamo. Tako da smo i sad u vrlo sličnoj poziciji. Međutim, s druge strane, potreban je nacionalni konsenzus iz prostog razloga što u ovom, kako je pokojni Željko Cvijanović lepo govorio o svetskom građanskom ratu koji se odvija, to je ta podela koja deli sve te narode. Mi kao narod koji je u vrlo teškoj demografskoj situaciji ne smemo da ponovimo greške iz raznih drugih revolucija gde smo se zaletali pa onda plaćali račun pre nego što dođe situacija da nas neko oslobodi. Imamo nekoga na vezi, ali vi ste mi dužni da ovo pojasnimo. Dobar dan, izvolite. Ja vas samo molim da utišate televizor. Halo? Da čuje se televizor, da. Pokušat ćemo kasnije. Dejane, došao čovek, otišao, skupilo se ne znam nijako koliko ljudi. Dajte, molim vas, evo vi pratite to. Šta se to zaista... Mi kažemo dobili smo podršku. Ja nikako ne mogu da nađem tu podršku na papiru. Na koja vrata ja da kucam sa to podrškom? Ja kažem, izvinite, sad drugačije razgovaramo, evo mi je podrška. Rusija je jedna od tri najjače zemlje sveta. I svaki dobri odnos je u tom smislu, po mom dubokom uverenju, u međunarodnim odnosima nisu sami po sebi negativni. Poenta ove posete može da se tumači kao jedan vid izražavanja neke vrste prijateljstva sa rukovodstvom Srbije. Posebno to imam u vidu kada pogledamo poziciju koja je dobrim delom naslonjena u stvari na podršku Rusije i očekuje od njih podršku i sve vreme je molila na neki način Putina da se sretne s njima posebno. Na koga mislite? Pa znamo, gospodin Jeremić, Stamatović, ne znam, Boško Bradović, ne znam, cela jedna ta ekipa... Da se Putin s njima sretne? Pa to su oni želeli. Ja molim vas, vrlo precizno pričam, gospodin Šef. Pratite vi mene kao što sam ja vas. Pa pratim. E da, to sam teo samo da vam kažem. Ali ovo što želim da istaknem, gospodin Šešelj je gladan došao iz Skupštine. Ja se nadam da ja nisam na meniju, tako da ne očekujte od mene. Ne znam se ništa uzate. Da ću biti nežan. Ali šta želim da istaknem? Sve suvišne emocije prema Rusiji su nepotrebni i kontraproduktivni. Šta su suvišne emocije? Suvišne emocije su sve ono što izlazi iz pragmatizma jedne međunarodne politike. Šta je to što mi, zašto mi moramo da negujemo dobre odnose sa Rusijom? To su ti energetska zavisnost, to je prosto onaj monopolista. Kod nas od Rusije zavisi i razvoj privredni, uslovno rečeno, ako gledamo gasovode i ako sve ove ideje, čak i ovom turskom toku i tako dalje, to je vrlo važna komponenta. Ne možete da razvijate industriju bez ekonomskih potencijala. U ovom posetom se ukazala jedna nova šansa vezano za nuklearne mogućnosti Srbije i povezivanja sa Rusijom na tu temu, vrlo važna stavka. Mi imamo određenu vojnu saradnju na visokom nivou. Ja radujem se što je sve više saradnja ta sa Kinom, koja bezrezervno i ne uslovljava Srbiju akumulatorima koje nije htjela da da, ne uslovljava time da s Hrvatskoj daje S-300 pre nego što Srbija zamisli, ne uslovljava time mnogim drugim stvarima koje u našim medijima, među našim ljudima se retko pominju. A govore da Rusija vodi vrlo preciznu svoju spoljnu politiku koja je bazirana na vrlo izraženim geopolitičkim interesima, bez trunke emocije. Znate, nema tu previše emocije. Skupili su se ljudi kao u podršku. On je rekao samo hvala, doviđenje. Znate, svaka čast. Kako svaka čast? Pa, mislim, znate, govorim, nema suvišnih emocija. To je posao jednog obaveštajca koji je preuzeo političku uniformu. Zašto je to uradio? On u drugim zemljama ume da se obrati skupovima. Pa to sad možemo da analiziramo. Gospodin Šašić će nam to objasniti. On ga je sreo tamo, presreo ga je. Zašto se nije obratio? Ali ja hoću jednu drugu stvar da iskažem.
Za mene je vrlo važno da Srbija ne antagonizuje sebe Zapadu, da podrška Rusiji ne treba to da znači i ne sme da znači antagonizaciju prema Zapadu. Mi smo u okruženju Sjedinjenih Američkih, odnosno Evropske unije i NATO. I u tom kontekstu, a rešenje Kosova direktno nam zavisi od dogovora sa Sjedinjenim Američkim državama. I ja mislim da tu prosto suvišnih emocija ne treba da bude, jer nema ni sa ruske strane. I u tom kontekstu, ako to pričamo o toj poseti, ona ima svojih dobrih strana, svaka čast, ali s druge strane pokazuje jedan vrlo pragmatičan odnos koji se zasniva, prodat ćemo vam oko pruga, oko železnica, izgradit ćemo tu neku infrastrukturu, 230 miliona. Hoćemo Đerdap da vam popravimo, ne znam, još jedno 200 miliona. Hoćemo, ne znam, oružje da vam prodamo, bolje staro da vam prodamo, pa za 180 miliona, pa i na više, i da servisiramo... Gasovod, turski tok... Pa. Mislim da je bilo suvišnjih emocija, mislim da su bile taman emocije kako treba. Ne, nisam ja rekao za suvišnjih. Ja kažem da je korisna, s moje tačke gledišta, nemam nikakav problem sa tom posetom, ali, kažem, ne bih voleo, ne pa, radujem dobro. Se kada čujem... Da, racionalna politika ne bi trebala to molio da i to je moja pozicija, ne kažem da je to, može gospodin Šešelj i neko drugi ima drugačije gledište, ali za mene je vrlo važno hladne glave promišljati, mi smo u jednom grotlu, mi se dižemo, rastemo, mnogi ne vole da vide podizanje Srbije, mnogi grade svoju budućnost na unižavanju Srbije i na konfrontaciji sa Srbijom u neposrednom okruženju i mi to moramo da menjamo, mi moramo da stvaramo uslove za dalji napredak. Efekti posete predsjednika Putina su maksimalni. Dajte, molim vas, prvo ovo obraćenje. Šta to znači? Dakle, on je došao u izvanredno izabranom trenutku u Srbiju. Visoko odlikovanje koje je dobio Vučić nije samo odlikovanje za Vučića, to je odlikovanje celoj Srbiji, srpskom narodu. A zar nije to lično? To nije samo... Pa, odlikovanje se uvijek daje lično, a uvijek ima ogromna politička pozadina iza njega. Pazite, ovo odlikovanje nije samo za nekadašnje zasluge. Odlikovanje za budućnost, to je obavezujuće odlikovanje. Obavezuje, da. A koga obavezuje? Narod ili njega? Obavezuje Vučića pre svega. Ja očekujem u prvoj fazi da Vučić dodeli, odnosno vlada Srbije, koju kontroliše njegova stranka. Kod nas ima dosta tog nerazumevanja njegove uloge u političkom životu. Sve ovo što se on istura u prvi plan, zahvaljujući je činjenici da njegova stranka vladajuća. Tako je bilo i vreme Miloševića i u vreme Borisa Tadića i tako dalje. Dakle, da mu stranka nije vladajuća, on bi bio sveden isključivo na ulogu predsjednika Republike. Zatim, on treba sada da uravnoteži dosadašnje odnose sa NATO i sa Rusijom, odnosno ODKB. NATO se previše razmaha u Srbiji, čak postoji kancelarija NATO u generalštabu, bilo ministarstvo odbrane. Ja sad ne znam, to je isto izgradivalja sa temu. Jeste s time. I ne samo tu, ima znači, još kancelarija. Neodrživo je to. To je iz nekog vremena kad smo mi bili ovde sluge NATO. Sad ili treba kancelarija ODKB, odnosno Ruska, do te NATO kancelarije, ili da i NATO kancelarija ode da traži negde privatni smeštaj. To gospodin Šešelj misli, a očigledno rukovodstvo Srbije to ne misli. Sad, ako rukovodstvo Srbije ne misli, može i grešku strašnu da napravi. A ja se ne slažem. Ima tu jedna stvar koja je veoma važna. Mi ne smemo rusko strpljenje stalno stavljati na probu. Rusija i tekako do sada bila strpljiva prema Srbiji. I tekako bila strpljiva na sve ove pojave koje se dešavaju. I Srbija, i Rusija opet daje mogućnosti Srbiji. Stala je u ključnom momentu iza Srbije. Dakle, nema šansi da nam sad neko ukida Republiku Srpsku. Može i za svetski rat. A šta je sa taksama? Šta je sa Kosovom? Zašto je to? Zašto je što to? Se taksi tiče, to samo nije pitanje. Samo trenutak. Da izrazim kontrargument. Gospodin Šešelj govori o tom testiranju Rusije. A Srbija i srpsko rukovodstvo je dobilo izbore na evropskoj politici, na procesu integracije u Evropsku uniju. Od 27, znači od 20, svi su članovi maltene NATO-a. Hoću da kažem, iste te zemlje koje su u Evropskoj uniji, kojima mi želimo da se pridružimo, su članice NATO-a. To je... I NATO nije neka nacionalna, nije to država.
To je organizacija koja okuplja države. Zločinačkog karaktera. Zločinačkog karaktera. Da se razumemo jednu stvar. Mi imamo mnogo problema sa NATO-om zbog te prošlosti. I to je vrlo jasno. I to niko ne spori. To je zločinačka organizacija po svojoj prirodi. Ali, molim vas, gospodin Stoltenberg se izvinio za mnoge greške. Ma jeste, strašno mi je to njegovo izvinjenje olakšalo. Ali je to činjenica da postoji promena gledanja na Srbiju. Ja govorim o promenama, sve se stvari sve menjaju. Ima tu nešto drugo. Dobro. Jesu naprednjaci na određen način obmanuli i NATO i Evropsku uniju. A to bi oni morali da kažu, ne možete vi sad da... Mogu ja, jer ja nisam vlast. Ja mogu da iznosim čisto svoje mišljenje. A u ime naprednjaka? Što u ime naprednjaka? Ja govorim svoju ocenu naprednjaka i njihovih postupaka. Ja ništa ne govorim u ime naprednjaka. Nemam ja s njima nikakvu vezu. Ali naprednjaci su obećali Zapadu da će biti mnogo uspešniji u izvršavanju zahteva sa Zapada nego što je to Tadić bio. I zato je Tomislavu Nikoliću u 5 sati popodne stigla čestitka iz Brisela, a ni glasački listići nisu prebrani, brojani su tek i za 8 sati. Dakle, oni su obećali Zapadu, obećanje nisu ispunili. Shvatili su da je to prevelik zaloga i da bi ih to odvelo u izdaju srpskog naroda. I vratili su se u rikvest. Naravno, Tomislav Nikolić se nigde nije vraćao, on je otpisan jer je bio beznačajan sve vreme. Vučić se vratio u rikvest. I zato Vučić ima već 17 susreta sa predsjednikom Putinom, valjda. 15, koliko ja znam. 15 od kad je preuzeo vlast. Računajući ono prethodno, kad je bio prvi zamjenik premijera. A 14 sa gospođom iz nemačkom kancelarkom. Merkel. Sve se, evo je jedina. Je sve puklo. Evo, jedina, ono što jedina... se zaknio u kancelariju. Pukle je puklo. Jedina činjenica, da, pukla je i ona. Da, da. Stepen usaglašenosti spoljne politike Srbije i Evropske unije pao je na 49%. Pad je lako objašnjio, Beograd nije podržao ni jednu rezoluciju Evropske unije koja direktno ili indirektno kritikuje Moskvu. Tako da mislim, i nikada neće, tako da mislim da je naš stav jasan. Napravit ćemo pauzu 60 sekundi najnovije vesti. Ana Đukić i onda nastavljamo sa ovom temom. Ana, izvoli. 46% je pala usklađenost naših stavova i Evropske unije. I to baš zato, da. I to baš zato što ne želimo... I Venecuela mora da pada. Ali pre svega zato što ne želimo da podržimo ništa što je vezano za bilo koju vrstu i direktno i indirektno kritike Moskve. A sa druge strane, od Moskve dobijamo šta? Podršku za realizaciju rezolucije 1244, što je misija nemoguća. Nije baš ne. Kako je nemoguće? Sad se pokazuje da je sve moguće. Pa da je moguće, valjda bi se desilo. Sve je moguće sada. Pa šta sada očekujemo? Da Kosovo ostane... Mi živimo u trenutku kad je sve moguće. Kad smo dočekali da Amerika zapreti ukidanjem NATO ili povlačenjem iz NATO, sve je moguće. I ovaj trenutak s tog aspekta treba iskoristiti. Kako? Pa evo, treba Srbija da napravi još veću distancu prema NATO. Treba sada ispred Srbije da neki zvaničnik kaže Krim je Rusija. Ima mnogo toga još što treba da se uradi. Šta ćemo da radimo? Da kažemo Krim je Rusija. Dobro, mogu i ja da kažem Krim je Rusija, ali to se ne čuje. Šta ćemo da kažemo? Ja sam to rekao više puta i pre tebe, Jovana, ali poenta je da neko ispred vlade Srbije, koja je kompetentna za vođenje unutrašnje i spoljne politike, kaže za Srbiju Krim je Rusija. Jovana, ali mogu samo jednu intervenciju? Neću da se mešam, gospodin Glišić je red. Ali prosto, otprilike troje ljudi je sličnih stavova. E sad, ja sam u velikoj manjini ovde. A onda gospodin Šešelj ekstra vreme uzima. E, hoću da kažem da se povede računa, da se kanališe njegov izjave, jer onda ja morao bi da popravio... Ne moraš. To je tvoja zabluda da moraš. Ne, ali trebalo bi. Ti si mnogo uspešniji kad se uzdržiš od toga. Gospodin Šešelj, ali je važno zbog srpske javnosti, ne zbog vas. Ne brinem se ja za vas. Ti si mnogo uspešniji u srpskoj javnosti
kad se uzdužiš od komentara mojih izjava. Pa, to je vaše mišljenje. Jer kad počneš da daješ komentare mojih izjava, ti se samo propasti. Pa moguće, ali ne bih to rekao. Samo hoću Jovani da ukažem da prosto ima u vidu to vreme koje prosto ispada da se slažem. Na njih troje, deki puta tri. Pa ne znam da li je to realno, ali... Glišiću, molim vas prvo da vidimo vaš stav pa da znamo na čije ste strani. Da li onda dozvozme deki u vreme? Ovo što je gospodin Šešelj izneo je u suštini jedna želja svih patriotskih snaga u Srbiji, plan za Kosovo i Metohiju. Ja mislim da je realan i da je to ono što mi u ovom trenutku promenjenih istorijskih okolnosti možemo tražiti. Ono što Srpski patriotski savez i naš predsjednik Aleksandar Šapić je nekoliko puta rekao jeste da mi kao jedna relativno mlada politička organizacija koja nije bila na pozicijama ozbiljnog donošenja odluka na državnom nivou, ne znamo nešto što je vrlo bitno za sve ove planove, a to je u kakvoj smo mi međunarodnoj situaciji u smislu pritisaka, obaveza i da je to neka obaveza svih oni koji su vršili vlast da javnost upoznaju sa stvarnim stanjem. Šta je realno moguće u celoj ovoj okolnosti da se uradi. Vidite, svi pričaju o tim pritiscima. Ono što je, ono što je vrlo bitno... A šta je ovo što se vada u beogradskim ulicama, Jovan? Ono što je vrlo bitno vezano za naš stav oko Kosova, mislim da je nešto što je pristojnost politička i pitanje poštovanja, ako se uopšte bavite politikom, morate poštovati ustavni sistem i poredak. Znači, u našem ustavu stoji da je Kosovo i Metohija autonomna pokrajina u okviru Srbije i mislim da je to obaveza za sve one koji se bave političkim radom da o tome, da to bude premisa koju ne smeju da zaobiđu. E sad, druga je sve stvar... Sve osim toga može. I naravno, i to drugo kad se desi, vrlo je bitno referendumski to proveriti da bi mi kao narod poslali poruku šta smo spremni stvarno da branimo. Pa čekajte, pa nemoš opet referendum. Referendum je bitan zato što je nama potrebno da mi... Pa znači smo imali već jednom referendum. Pa znate šta, otprilike i ovaj dolazak 125.000 ljudi koji dolaze... Ustav obavezuje koja se menjati odredba, dakle, o pokrajini i to što se dogovori uneti ustav. To je čak ustavno, ali čak je referendum potrebno i pre ustava da bi se videlo u šta sme politička elita da ide, jer su ovo ozbiljne promene. Šta će nam politička elita ako sve rešavamo na referendumu? Pa ne sve, nego krupne istorijske i političke odluke. Kosovo je takva odluka. Ali šta je tu? Meni je to nekako kao pozadine opravdanje, kao neka vrsta bezbednosti, pa se kaže tako ste hteli, znate. Ja se sećam bombardovanja posle jednog referenduma. Ne, ima još jedna stvar. Inače, suverenistički pokret u Evropi, da bi vratili mogućnost da narod se stvarno pita u Evropi, pošto se ne pita zbog briselske birokratije, insistiraju na referendumu na mnogim nivoima. I kad toga nema, onda imate žute pasuke. Pa su falsifikovali referendum u Crnoj Gori po pitanju odcepljenja. Ne, to su falsifikovali. Da li ima ili nema manipulacija, to je druga tema. Suverenistički pokret i u Evropi koji se bore protiv Evropske unije. Imali smo i mi sistem samoupravljanja, pa je ukinut. Zato kažem, znači, to imamo nekog referendum. A sad bi referendum. Čekajte, neposredna demokratija i referendum i samoupravljanje nisu isto. Zato, profesor. Imamo nekoga na vezi. Političko samoupravljanje. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite u programu. Zove, svima pozdrav. Zovem iz Novog Sada. Osuđujem i predsjednika i sve ministre i analitičare vojne i kako god hoćete, što južnu srpsku pokrajinu Kosovo i Metohiju nazivaju Kosovom i Metohijom. Zapad nema pojma ni gde je Srbija ni šta je Srbija. I zato mi moramo da nazovemo Južna Srpska pokrajina Kosovo i Metohija. To je prva stvar. Druga stvar, Albanci, nametnuto nam je političko ime da ih zovemo Albanci. To su Šiptari. I Zapad, kad kažete Albanci, smatraju da oni Arbaniji pripadaju. Znači, to je političko pitanje. I ja bi napravila od 45. 6. godine ko je bio državljanin one države, može da ostane ovde, a svi drugi napolje. Hvala vam, doviđenja. Oj, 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 ovo je bilo strogo, ova žena je, da, ova je žena ljuta i evo sad, ova žena ima pravo glasa na tom referendumu kao i bilo ko drugi koji je ljut, koji je apolitičan i tako dalje. Mislim da referendum možda i nije najbolje rješenje. Ali onda neko drugi odlučuje ime birača, to baš nije. Da, onda neko drugi odlučuje. Najvažnije je što o promeni ustava odlučuje Narodna skupština dvotrećinskom većinom glasova. I potvrđuje se na referendumu. I potvrđuje se na referendumu, što nije posebno značajno. Jer po ustavnoj odredbi ne traži se da većina građana izađe na referendum, a koliko ih izađe, većina od toga je usvojila odluku. Dakle, nije taj referendum tu presudno pitanje, presudno je imati u Narodnoj skupštini dvotrećinsku većinu glasova. I to je ono što je za nas garancija da baš ne može svašta da prođe kroz ustavne promene.
Gledaj, dešava se da nešto što, ajde da kažem, ispod žita, nešto što nam je promaklo, i mislim da će tek da bude tema, a to je ovo što smo malo prepomenuli, vi ste pomenuli nuklearnu energiju, dakle ne radi se o naoružanju. Sa delegacijom ruskom je u Beograd, kako kažu, u potpunoj tišini, a jeste tako bilo, mimo ogromne medijske pažnje koja je pratila duge događaje vezane za posetu ruske delegacije, jednu noć i jedan dan boravio jedan od najmoćnijih ljudi na planeti. Aleksej Lihačov se zove, on je generalni direktor ruskog nuklearnog diva koji obuhvata više od 400 kompanija, laboratorija i sada da nabrajamo, to je čitava flota nuklearnih ledolomaca na svetu. I desilo se da on dolazi upravo u trenutku kada u Srbiji ističe moratorijum na izgradnju nuklearnih elektrana. Ja sam sigurna da su oni spremni da investiraju. Tu je vrlo detaljan tekst o tome da njegove kompanije proizvode neke kapsule atomske energije veličine 9 mm. Ta jedna kapsula od 9 mm menja jednu tonu uglja, 2,5 tone drva ili možemo sada da poredimo, ne znam više sa čim. Sa druge strane, naša zemlja je nepouzdana po tom pitanju. Nama se incidenti dešavaju na neuporedivo manjim nivoima i to očigledno nekako teče bez ikakve rasprave i najave. On je imao čak i konferenciju za štampu koja je bila sramotno slabo posećena. Da li imate taj strah da se među tim memorandima i ugovorima dešava nešto što nije promenljivo? Granica je promenljiva. Sve je promenljivo, profesore, ali izgradnja nuklearne elektrane... Prošlo je već 35 godina od Černobilja, je li tako? Jeste. Nuklearna tehnologija se umeđu vremenu strašno razvila. Mere bezbednosne su veoma, veoma razvijene. I sami govorite sada o tim sitnim elementima koji se mere milimetrima, a koji se ubacuju u strukturu nuklearnih centrala. Baš iz razloga bezbednosti. Znači, jedno je ako strada nekoliko grama punjenje od nekoliko grama nuklearnog goriva, a drugo je ako strada postrojenje sa nekoliko kilograma nuklearnog goriva. Drugo, mi smo imali taj moratorium, on je usvojen određenim konsenzusom svojevremeno, ali vremena je prošlo mnogo. Mi imamo susede koji intenzivno razvijaju proizvodnju nuklearne energije. Bugarsku, sad i Rumuniju, imamo Sloveniju i Hrvatsku zajedno, Krško je njihov zajednički poduhvat, imamo Mađarsku. Nama je svejedno imali i na našoj teritoriji ili nemali. To je kao da pukne nuklearna bomba u Borči i mi kažemo, pa dobro, mi nismo dali na Starom gradu da se zide, jel? Jeste, tako vam je to. Ako se desi nešto u Krškom, strada i Srbija. Ako se desi nešto u Kozloduju, nešto opasno, veliko, strada i Srbija. Dakle, vi podržavate izgradnju? Pa ja mislim da ćemo mi doći u poziciju da moramo i tu vrstu energije da proizvodimo. E sad, mi smo imali vrlo napredan... A zašto mislite da ovo nije javnost ispratilo? Institut u Vinči. Da. Kad su dosmanije došle na vlast, oni su sve ono što je najvrednije iz Vinče, uključujući nuklearno gorivo, zapravo predali. Nije to prodato. To je ogromna vrednost, to su bile milijarde. To su zapadne sile podržale da se u Sovjetski savez, ne, u Rusiju odveze. I Rusija je to onda, ona ima sisteme kako da to i preradi, i obradi, i neutrališe, i šta su već od toga uradili, to je van naše kontrole. Mi ćemo morati da obnovimo taj institut u Vinči, mi ćemo morati tamo da zaposlimo nove kadrove, pored ovih koji postoje, koji imaju dosta nagomilanog iskustva i morat ćemo u perspektivi da koristimo nuklearnu energiju. Morat ćemo da proizvodimo nuklearnu energiju. Ali, profesore, pitanje je, Jelena, u stvari, šta je to od političkih događaja da prođe? On je imao konferenciju u zgradi vlade. Dakle, nije to neka, ništa to nije privatno zatvoreno. Konferencija nije posećena, to nigde nije preneto. Šta se to dešava u tim političkim krugovima od ovako važne informacije, ovako važan čovek? Ja mislim šta se to dešava u novinarskim krugovima. Da ovako važan čovek... Kako nemaju osjećaja za tako nešto. Kako ovako važan čovek sa... Čekajte, došao je veoma važan čovek iz Roskosmosa. Rogozin.
Pa i on došao sa konkretnim ponudama da Srbija učestvuje u razvoju kosmičke tehnologije. Da, tu pa ni to nije ali bilo naručno. I kada su političke teme u pitanju, opšte je poznato da ne ide sve u javnost i da dosta toga, što bi se kolokvijalno reklo, ostaje ispod žita. Nije to ništa neobično. Što se tiče ove priče o nuklearnim elektranama, ja ne znam, prosto se ne razumem. To ne bi da ulazim u detalje, ali svakako smatram da bi u budućnosti hipotetički jedna takva odluka eventualna zahtevala prvo jednu dugu, podrobnu i iscrpnu javnu raspravu, uključivanje čitave stručne javnosti u to i onda i uključivanje naroda. To su jako pa nismo mi navikli, mi spomenike kada dižemo, mi ne uključujemo stručnu javnost. Mislim da je ovo mnogo zbiljnije od spomenika. Mnogo zbiljnije, ali ja bih samo nešto, evo, ako mi gospoda dopuste, nisam ništa rekla na ovu prethodnu temu za koju mislim da je važno. To uopšte, znači, Rusija, Zapad, od koga imamo koristi, ko nas koristi, s kim moramo, s kim ne moramo. Znate kako bi ovako, evo ja sa strane, da se distanciram bez ikakvih emocija i da pogledam našu političku scenu nakon 5. oktobra. To je sada skoro 20 godina, dosta vremena. Ako pogledamo, znači, čitav taj period, političke stranke kojima je temelj politike, znači osnova njihove politike, pristup Evropskoj uniji dobijaju većinu na svim izborima. Ne mogu svi izbori da budu namešteni, ne mogu ljudi da budu neprekidno manipulisani. Većina građana glasa za politiku pristupanja Evropskoj uniji. Još uvek. Još uvek negde po sondažama. Ali kada se napravi anketa da li su za ulazak, tu se vidi razlika. Ja samo govorim ko dobija većinu. To su bile potpuno različite političke stranke, različite koalicije, različiti lideri. Od Vojislava Koštunice do Aleksandra Vučića. Znači, mnogo se toga izmenjalo, ali ta politika ostaje ista i ona dobija većinu. Vi imate stranke koje su izrazito evroskeptične, koje su izrazito negativno nastrojene po Evropskoj uniji. One vrlo često ne prolaze ni cenzus. A sa druge strane, opet sve sondaže javnog mnjenja pokazuju, znači, jedan izrazito negativan odnos prema NATO paktu, to već znamo, i jedan izrazito pozitivan emocionalan odnos prema Rusiji. Tako da je to jedan paradoks naše političke scene, ali i paradoks razmišljanja našeg biračkog tela na koji mi moramo da obratimo pažnju. To su prosto neke stvari koje fundamentalno ne idu zajedno. Što se tiče našeg odnosa prema velikim silama, evo šta je Rusija uradila za nas, pa evo ako pogledamo, samo rezolucija, britanska rezolucija o Srebrenici, što su na nju stavili veto, to je ogromna stvar. Ogromna. Ne zaboravite. Znači, to bi bila rezolucija koja bi bila usvojena Ujedinjenim nacijama i prema kojoj bi jedino srpski narod u istoriji Ujedinjenih nacija bio proglašen za genocidan narod. Samo mi, to je, znači, toliko apsurdno jezivo da prosto ne zahteva neko dodatno objašnjenje. Oni su to sprečili samo da su to uradili. Zbog čega god da su uradili, hvala im. To je ogromna stvar. Mlada i pametna koleginice, vrlo ste dobro to sagledali. Samo ima jedan problem što se tiče ovog istraživanja javnog mnjenja. Kod nas je to odavno način vođenja propagande, jer se nijednom istraživanju ne može verovati. Drugo, kod nas postoji totalna kontrola izbornog sistema od strane vladajuće partije, a to smo se sada uverili na lokalnim izborima u Kladovu i u Doljevcu. U Kladovu su na izbore izašle samo 4 stranke. Odziv je bio preko... Dobro, a kakve sad veze Doljevci? Ajde, malo pa ne, čuti sad. Pa ne možete to da... Da čuješ nešto pa ne. Pametno, ajde, ma dosta. Ma kakav Doljevac, kakvi to? Dosta, to, ne, ajde. Pratimo mi, pa neće, gospodin Šešelj, pa ne možete... Pokušaj nečim pametnim da sad radiš meni. Ne možete sad da drugim... Ovo nije vaša emisija, gospodin Šešelj. Da, jesmo malo skrenuli se. Nisam skrenuo. Jovana, nisam započeo, to je veoma važno pitanje. Jovana, ti si rekla ovde... To je pitanje suvereniteta, to je važno. Da se većina na izborima izjašnjava da li je to tačno? Da vidimo. Imamo jednu neprirodnu vladajuću stranku koja je zapravo politički konglomerat različitih opcija. Više je pokret nego stranka. Ja, više je pokret nego stranka. Ne, pa ne možemo da pričamo sad uče. Završi, ne, ne. Pa ne, mnogo je stvari rečeno. Glasove sigurno ne dobija zastupajuću evropsku opciju. Ili dobija vrlo ograničen broj. Jer je ostavila ove ostale prozapadne stranke zapravo bez biračkog tela. Pogledajte jednu stvar. Izašle su 4 stranke na izbore. Više od 60% je bilo građana koji su glasali. 3 stranke su dobile 94% glasova. Jedna opoziciona nije prošla cenzus. To u svetu ne postoji, to nigde ne može. To u demokratiji ne može. I ne vredi o tome razgovarati. Slično je bilo u Doljevcu.
E, to je taj problem. Totalne kontrole izbora. Što se izbori kontrolišu nepolitičkim argumentima. Totalna kontrola. Znate, svašta nešto. Ne, ja moram ovako spisak. Znate, ali ne možete sve na istom... To je kao propaganda u ime Rusije. Molim vas, dajte da se urazumimo. Mi smo u Srbiji. Srpski interes je primar. Gde naši mladi ljudi odlaze? U Rusiju. Pa nemojte da mi pričate. Pa svi ide u tamo gde najbolje se živi, gde su iste vrednosti najveći. Gde vide uzor, gde nalaze mir za svoj život. Ali provereno da baš ide većinski Rusiji. Čekajte, molim vas, to je prva stvar. Ne, pa ne možete. To je provereno, lupa glupo. Ne, molim vas. Druga stvar. Normalno je da se kolebanja dešavaju. Normalno je da kada imamo neke stavove koji su upereni protiv interesa Srbije, da utiču negativno na javno mnjenje. Ovo što pričamo o Srebrenici, pa niko normalan ne može da nije zahvalan Rusiji zbog tog čina. Pa mi to poštujemo. Pa naš odnos prema Rusiji, jedini maltene nismo uveli sankcije, možda Belorusija nije uvela u Evropi. I nismo ispratili neke stvari rizikujući naše interese. Mi poštujemo te stvari, a to ne znači da smo slugeranje Ruske. Molim vas, to nikad ne sme ni da bude slučaj. I borit ću se do posljednjeg trenutka. Naš narod na Kosovu i Metohiji trenutno štite samo NATO snagi. Sviđalo se to nama ili ne. Prepušteni su sami sebi u suprotnom, posebno južno od Ibra. I to nijednog trenutka ne sme da se zaboravi. Prva stvar. Druga stvar. NATO se nije složio sa protivustavnim delovanjem albanskog rukovodstva i proglašavanjem vojske Kosova. Kako se nije složio kad je jedna i odnosi dostavio? Pa molim vas, to je javno rekao. Ma ajde be, šta je javno kaže? Molim vas, gospodine. Evo da je važno... Samo molim vas. Čekajte da čujem. Znamo šta kaže. Molim vas, onda sljedeća stvar. Šta molim vas, nema šta molim vas. Ma ne možete, pa ne možete da pričam. Ma neću ja vama da... Pa ja vama neću dozvoliti. Pa ne možete im svaki puta. Pa mi svaka zapraška, ne možete. Nastavljamo emisiju, nadam se ne u duhu u kojem smo završili prvi blok. Dejane, niste prekinuli smo vas. Hvala. Odlično je da smo napravili pauzu, malo smo rezimirali. Pa da, uvek je dobro analizirati stvari. Ali vratio bih se... Vrlo je važna stavka oko toj nuklearne energije. Pošto gospodin Šešelj, ja se uglavnom ne slažemo. Ali njegovo obrazlaganje zašto je nuklearna energija važna, mi se tu slažemo. Ali se apsolutno ne slažemo kako Srbija treba to da reši. Kako? Ako smo zavisni naftom, gasom od Rusije, to treba da se reši sa Francuskom, sa Sjedinjenim Državama ili sa nekom drugom zemljom koja bi omogućila energetsku nezavisnost Srbije. I u tom kontekstu, vrlo je važno, mi smo inače pre nekoliko meseci, čini mi se, postali i deo međunarodne atomske organizacije. Vidite kako se stvari odvijaju, tako tiho, tiho. To je jedno, pa drugo... Ali moguće onda, kad smo već deo te organizacije, da to rešimo potpuno samostalno uz pomoć nekog kredita? To je strašna investicija, da se razumem. To su milijarde u pitanju, ali se to relativno brzo isplaćuje. I omogućava... Ali ima jedan problem. Ruske... Atomske centrale, kompletne, više nego 3 puta su jeftinije od američkih i zapadnih. Naćemo mi kinesku, nemojte da se brinete. Kineske će biti sve bolje i bolje. I sve jeftinije i jeftinije, to se brinete. Jeste. Zamislite kinesku nuklearnu elektranu. Nema ništa protiv toga. Ja mislim da bi pola ljudi ono koji nisu rešili pobeglo iz Srbije. I to je rešenje koje je ozbiljno za razmatranje. Dobro, kao proveren kvalitet. Postoje u Kini državne firme koje su vrlo pouzdane. I kad s njima sarađujete, ugovarate i sa njihovim državnim organima tu saradnju i tu ste onda sigurni. A postoji kod njih bezbroj ovih običnih samoniklih firmi gde morate biti oprezni da ne naletite na nekoga poput ovih Jeremićevih što im sad sude. Ali evo Bajatović, on je alfa i omega naše energetike. On kaže da je sve spremno za početak radova i da se čeka mišljenje energetske zajednice koje bi trebalo da bude donatno verovatno početkom februara. Znači za 10 dana treba da bude donatno. Za turski tok, da. Pa evo, ja počeš, idemo o atomskoj energiji, ali dobro, moguće. Za turski tok je rečeno do kraja ove godine da će biti završeno. Turski tok je sada na redu, da. Elem, kada se dešavaju ovako neke stvari tiho i onda dešava se da uze recimo jednu godinu s pomoć nekog kredita i tako dalje, bez referenduma, za to nam i ne treba konsenzus, krene izgradnja, pa je li tako? Pa jeste, ali to je nedopustivo u suštini. Nama je potrebno za sve te takve teme i malo pre smo govorili u pauzi o genetski modifikovanim organizmima, to je hrani.
nuklearnim elektranama. Tu su potrebne ozbiljne javne rasprave gde bi se ovakvi argumenti čuli, pa i drugi argumenti koji kažu da možda ne treba ići u tom pravcu, da se čuju i da se onda stvarno ide na referendum, jer onda ljudi moraju preuzmu odgovornost. I ta priča o referendumima je priča o tome šta sada rade žuti prstuci u Francuskoj, zato što je tamo politička elita potpuno se odlepila od naroda. Narod je morao da izađe na ulicu da pošalje tu poruku. Znači, tu je bitna stvar o tome. Sad, druga stvar koja je isto, gde bi se polemisao malo sa gospodinom Miletićem, je vezana za energetsku nezavisnost. Tačno je da je nama potrebna energetska nezavisnost. Međutim, mi smo toliko zavisni od svih drugih faktora u smislu okruženju NATO pakta, u smislu da su institucije NATO pakta u samoj dubini naših institucija, da nam ta vrsta energetske zavisnosti od Rusije u stvari daje mogućnost energetske sigurnosti da na svaki način ne zavisimo od Zapada. Jer, gledajte jednu stvar, kada bi danas vlada, predsjednik države i vlada koja vodi ovu zemlju, odlučila da do kraja dovede tu priču za koju se ja nadam da su oni ketmanski radili priču o tome idemo ka Evropskoj uniji, a u stvari svesni da ne znaju kuda mi to idemo, jer ne zaboravite šta sad... Šta je sad Evropska unija? Šta je sad Evropska unija? Imate Brexit s jedne strane. Znači, oni koji nama iz Britanije dolazi govore da treba da idemo u Evropsku uniju, oni više nisu u Evropskoj uniji. Imate podelu na sever i jug, gde imate Španiju, gde su vrlo jaki anti-briselski pokreti. Imate Italiju gde je vlada potpuno u sukobu sa Briselom. Imate Grčku koja je u revolucionarni sukob ušla sa Briselom, samo je u međuvremenu poražena. Znači, imate jedan socijalni bunt svih južnih evropskih zemalja prema Briselu. Sa druge strane, imate podelu na istok i zapad. Imate Višegradsku grupu gde imate Poljsku, Slovačku, Mađarsku, koji su potpuno po pitanju migrantske politike, po nacionalnom pitanju u sukobu sa Briselom. Kuda mi idemo ako idemo u Evropsku uniju? Znači, a ne idemo logično, ka Evropskoj uniji? Ne, mi idemo, zvanično idemo. Pa vidite da idemo ali nazad. Ali zbog čega mi idemo? Ja se nadam da je to možda malo učitala stvari. Evo, objasnila vam je žena. Ali zato što ako mi idemo? Se tako deklariše stranka, dobit će više glasova. Zato što stranka koja vodi ovu zemlju, ako bi, ja iskreno mislim da Srbija 2012. Je bila potpuno drugčija u odnosu na Srbiju 2019. Zašto to pričam? Na više nivoa. Jedan nivo je što svet više nije isti. Upravo to raspada Zapada koji nama daje prostor da možemo malo da suvereno vodimo svoju politiku. Međutim, ni Srbija nije ista. Jer sve one ideje koje smo recimo 2012. Kandidovali mi iz patriotskih organizacija, vezivanje za Rusiju, promena odnosa prema Evropskoj uniji, vraćanje suvereniteta, obračun sa kriminalom, sve te stvari je ova vlada negde odradila, samo nije pričala o tome. Mislim, naravno, obračun sa kriminalom mora bude mnogo ozbiljniji. Ali, sve recimo, je to rešeno, samo mi ne znamo. Ne, nije rešeno, nego kažem da je radila u tom pravcu. Ali ono što je mnogo bitnije jeste da, to je valjda zato što su većina ljudi po dubini u Srpskoj naprednoj stranci stasali u Srpskoj radikalnoj stranci. Oni su, vi danas imate jedno mnogo veće srbovanje po dubini u kulturološkom nivou nego što je bilo 2012. Zašto o tome pričam? Zato što taj ketmanski odnos koji vlast ima, dogovori idemo ka Evropskoj uniji, a u stvari se vezuje na neki način za Rusiju, je normalan. Jer ne zaboravite, ako bi u ovom trenutku neko zvanično rekao prekidamo politiku evropskih i evroatlantskih integracija, mi bi imali samo jednu jedinu stvar. Pošto nemamo svoj bankarski sektor, strane banke bi napravile haos u državi. Kako a vi haos? Nemate. Pa recimo, ovome Sirizi i Ciprasu se desilo da kada je krenuo u onu borbu protiv Zapada, protiv Brisela, da su samo u tom trenutku banke rekle da nijedan Grk ne može više od 40 evra dnevno da podigne sa računa. I odmah je nastao kolaps. Zato grčki narod njega nije. Ali to je trajalo nekoliko dana. Taman toliko da ljudi shvate da ne mogu da se bore, da su okupirani po dubini. Pa evo, da li smo naučili lekcije da okupacija ide preko stranih banaka? Naravno, i da povratimo, ali vam sad pričamo ako već treba nešto brzo rješavati, tako da je, povratimo svoj kapital, bankarski treba nam kapital iz sveta koji neće doći sa zapada. A kako ćemo to sada povratiti? Mi moramo da napravimo svoju razvojnu banku, svoje banke i sve. Ali nam treba kapital. Ali treba nam kapital koji će doći, a on neće doći, on neće doći sa zapada. On će možda doći iz kineskih fondova, možda iz ruskih fondova. Znači, kad tako postavimo stvari, jedna pametna politika u ovom trenutku bi morala nastupiti paketmanski. Da govori da mi idemo ka Evropskoj uniji, pa možda i ili ima tu još nekih lekcija iz sveta? Često se ljudi posebno u tom bankarskom sektoru pozivaju na rješenje Islanda. Da, ali Island nije u ovoj strateškoj poziciji u kojoj smo mi. Znači, mi smo direktno na udaru i vojno deo naše teritorije vojno drže strani vojnici, zato nas i čuvaju. Oni su okupatori, znate kako. I Treći Rajh je čuvao srpske rudare od albanskih balista i ostalo, jer mu je to trebalo. Znači, i oni su neke uloge čuvanja vršili. Ali oni, zašto su oni na Kosovu? Pa zato što su okupatori. I mi imamo okupaciju u Meku po dubini države, a imamo na Kosovu i vojnu okupaciju. Znači, u toj situaciji vi morate jedan nivo kolaboracije da radite sa okupatorom.
Ali ono što je dubinski bitno jeste vezivanje za energetski sektor za ljude, za Rusiju, da bi ovde mogli malo da prodišemo. S druge strane, zašto se finansijski ne bi vezali za kapital kineski koji oni čekaju da ulože, pa i u bankarski sektor. I da napravimo sve to. Da bi to uradili, mi moramo da imamo vremena da to uradimo. To vreme bi neka pametna vlast kupovala. Ja iskreno nemam mnogo poverenja u vlast, kao što je gospodin Šešelj rekao, iz raznih razloga, ali se nadam, učitavam da je ovo možda to, da je ta ketmanski odnos u kome kažu idemo ka Evropskoj uniji, a u stvari gledaju da skrenu na drugu stranu, logična i prirodna stvar u trenutku kad vi ne znate gde je adresa Evropske unije i šta će to biti za par godina. Još jedna stvar, od onoga što je Vladan rekao. Ova vlast uopšte nije započela pravu borbu protiv kriminala. I ta borba je opet pala na pleća naš srpski radikala, iako smo opoziciona stranka. Jer oni su sad uhapsili jednu sporednu figuru ovoga Simonovića, koji je predsjednik opštine u Grodskoj, ranije bio generalni direktor železnica. Imali su verovatno mnogo razloga da ga hapse, imali su mnogo ranije nego ovo sad. Ali ključne kriminalce još ne hapse, ima ih u vladi Srbije. Evo, ja sam vam danas donao jednu knjigu da upravo o tome govori. Novopazarski kralj heroina Rasim Ljajić, izvolite. Hvala. Ovo su pokloni za vas. Vidite koliko smo ministara iz vlade napali zbog kriminalnih afera i vidite koliko je vlada inertna i svi čute o tome. Hvala. Inertna i čute o tome, pričanje ili pisanje o tome, da li je to rješenje? Pa ja mislim da je pisanje o tome zaista. Zašto postoji cela novinarska struka? Zašto postoje publicisti? Ovo je jedno publicističko delo. Ovo je prikupljeni materijal sa interneta, iz raznih medija. Ali vi vidite da narod više nema tu vrstu poverenja. Nama se desilo jedno veliko hapšenje jednog od velikih narkobosova koje se završilo relativno skoro, praktično oslobađajućom presudom. Da li vi mislite da li je to bio narkobos? Da li je to bio veliki? Pa kada neko ima više miliona evra neprovereno... Ma imaćemo mi sada sa Šarićem. Šarića će mora da oslobode. Nema i dokaza za njega. Dobro, i bit će oslobođeni. Čime onda, na osnovu čega sad narod treba da ima poverenje? To što su njega priveli, Miškovića priveli, ja to razumem. To se dešava vrlo često sa krupnim kriminalcima koji su prosto jači od države i mnogo zbiljnijim državama od naša. Dešava se. Evo zašto sa Šarićem nemaju šanse. Šarić, koliko ja znam, nikad ni gram droge nije uneo u Srbiju. Njega sude što je drogu iz Latinske Amerike vozio po zapadnoj Evropi i rasprodavao. I šta je uradio Tadićev režim onda ovde? Njemu su zaplenili svu imovinu. Razvlačili su imovinu, gledali smo na televiziji. On će sada da traži, verovatno, priča se da će tražiti pare od Srbije zato što je ono vremeno raspolagala. Ne, samo time što je u tom periodu od privođenja raspolagala sa njegovom imovinom. Vlast je mogla da raspolaže samo sa kvaljivom robom koja je nađena u njegovim magacima. Ne, raspolagali su čak i sa nekretninama. Pa i sa nekretninama i sa nameštajima. Da, nisu smeli dok... Ja sam video kako raznose nameštaj iz njegovih kuća. Samo treba da se držimo teme. Držat ćemo se teme, ali to je sve. Ali to je djede. Moramo da dođemo do toga. Stoji. Krenuli smo da sve sistematizujemo. Samo da se ogradim od jedne stvari, da ispade da branim vlast, da je ona sprovela ozbiljnu borbu protiv kriminala. Ja pričam o tome da su procenili da će to doneti izborne poene i da je onda tako rađeno. Pa donelo im je sa Miškovićem. Mnogo. To je bio veliki. Glišiće, samo 1244, Kumanovski sporazum, rezolucija, gdje se desila pod saglasnošću Rusije i pod direktnim pritiskom Viktora Černomirdina nad predsjednikom Miloševićem. I Rusija je imala kontingent vojske na Kosovu. Znači, nisu to okupacione snage koje su došle. I Rusija je došla. I Rusija se povukla pod predsjednikom Putinom sa Kosova. Zbog čega? Ja ne znam, to pitajte njega. Zbog čega? Povukla se zato što je dosmanijska vlast odbila bilo kakvu saradnju. Da pruži bilo kakvu logističku podršku. Tu vojsku je trebalo snabdevati elementarnim potrepštinama. Hranom, vodom, ovim, onim. Kako se snabdeva ova vojska? Ova se snabdeva sa zapada.
A Rusi su trebali da se snabdevaju... I to da i sad se treba platimo Rusima. Znači mi... Ako ne da im platimo. Ne, ne da im platimo. Dobro, Dijane, da im platimo i da im obezbedimo. Da im prodamo po našim cenama. Da, da. Ali naši nisu hteli da sarađuju. To je vojska na našem terenu. Nisu hteli da razgovaraju na tu temu. To su ipak ljudi. To se onda ne zove platimo, prodamo i tako dalje. Šta su ljudi? Pa olakšavanje boravka. Ako je tuđa vojska došla u našem interesu... Ako je tuđa vojska u našem interesu, na našoj teritoriji, onda treba da se uspostavi saradnja. Pa vi sad to kao postulat uzimate. Odakle vama, to je on izveo kao svoj zaključak. Jel to izmislio možda? Pa otkud vi znate to? Gde to piše? Gde ste to našli? Pa ja sve nalazim što mi je potrebno. Pa nemojte, molim. I sad vi, Jovana, usvajate to kao fakt. Jeste, to je fakt. To je neozbo. A dobro, Dejane, šta je drugi? Šta može da bude drugi razlog povlačenja ruske vojske? Povlačenja ruske vojske što ne može da ostvari nikakav uticaj na terenu i procenjuje da ima troškove, a da nema benefite. Kao što i američka vojska, ukoliko nema benefite, a ima troškove, će se povući. Svaka država vrlo pragmatično se ponaša u odnosu na interese. Koje benefite ima američka vojska? Mi moramo. Nema benefite. Mi moramo. Pa nema, ima samo troškove. I ona gleda da se povuče, posebno kod gospodina Trumpa. Ove promene u američkim državama su velika šansa za promene i u srpskoj politici. Pa to je ono što je Glišić i rekao. Dakle, sve se promenio, kamo ni Srbije. U sjedinjenim američkim državama. A izborit ću se i za promjenu u srpskoj politici. Jovana će se složiti, sigurno. Da. Jovana će se složiti. Ona prihvata vašu tezu kao da ste vi to smislili. Ne prihvatam, Dejane, tu tezu, ali kažem da imamo nekoga na vezi. Ne prihvatam. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, kraj telefona Monika iz Subotice. Poštovanje. Poštovanje. Da pozdravim se u studiju i želim samo da konstatujem što se tiče teme emisije, da mi smo Kosovo izgubili. Koliko god da ga volimo, onog momenta kad se država raspala. Iz kojeg razloga? Kao narod nikad nismo bili ujedinjeni. Znači, ja još nisam čula kroz istoriju da smo mi Srbi bili složni, bez obzira ko je na vlast, uz dužno poštovanje. 99. za vreme bombardovanja, da li ste imali utisak slogi u Srbiji? Ne. Ni tad? Ni tad. Iz kojeg razloga? Zato što jednostavno vlast od 90. pa do današnje ništa nije uradila da sačuva, znači svoju sobstvenu državu. Iz prostog razloga je li svakom slijepo vjerovala. Nismo se naučili na prošlim greškama iz prošlosti i mislim da se sad ništa nismo naučili. Druga stvar što se tiče učestvovanje u pregovorima oko Kosova, to je davno Amerika stavila, znači, svoju ruku i to se zna. Što se tiče predsjednika Vučića, tu je nemoćan, ne zato što je loš dobar, nego prosto je nemoćan, jer to se već zna davnih dana šta će da se desi. Meni je samo žao što mi kao narod koji imamo daleku tradiciju sa istorijom, sa svim, ispali smo, znači, najgori prema sami sebe. Političari su od 90. do danas jedni te isti. Niko se izborio za svoj narod nije. Znači, ne vidim neku borbu, ne vidim ništa. Znači, uglavnom vidim da se samo jedno te isto vrti, jedne te iste teme, sve se isto priča, a što je praksa pokazala, jedna mrtva trka. Sada ste rekli nešto, ostanite na vezi, rekli ste, jeste na vezi? Sada ste rekli nešto što se vrlo često u narodu čuje, da je Kosovo praktično već otišlo i da je sad samo pitanje trenutka priznanja i ko će morati da uzme taj vruć krompir. Ono što ljudi dodaju na to je samo da ne padne ni jedna glava. Mislim da neće biti rata, jer više niko nema volje da ratuje. Druga stvar, sve što je kvalitetno, obrazovano, stručno, sve napuštilo državu. I onaj koji je iole malo bio patriota otišao je, jer je sve uzalud. Znači, sve ovo što se priča. Ja se samo plašim da ne dođe situacija da ona karta... Čekajte, nemojte, molim vas, profesor, recite, gospođo. Znači, najveća po meni je žal zato što imamo sve uslove za jedan dobar život, da država živi dobro, da ima sve prosto... sve izgubljeno, bar ja tako iz mog ugla i mog okruženja. Sad, intimno je pitanje, ne morate da mi odgovorite. Da li imate decu?
Imam ćerku. Koliko ima godina? 11. Ali planirate već, ili da li već učite tome da smo i mi deo sveta, strani jezik, da nije u obavezi da živi ovde? Mi smo država sa dubokom tradicijom. Da, ali da li planirate, da li imate tu ideju da će vaše dete za manje od 10 ili dete 10 godina da ode odavde i od vas? Otiće. Zato što je svjesna da ovde ako ni da je svjesna da ovde nema mira. Profesore, mi je učimo. A ne mogu da dozvolim da vređate gledaoce. Ne, mi je učimo šta je Srbija. Znači kroz istoriju uči i kući joj pričamo. Ali je prosto nema mira. Mi smo kao područjemo nestabilno. Samo to, ali mi volimo Srbiju, samo prosto smo došli u poziciju da mi više ovdje nemamo šta djece da pružimo. A što se tiče Kosova, kogo god da se ko trudio, Amerikance niko nije. Što mogu da, znači, izbjegne njihovog, tamo gdje oni uđe njihova čizma, tu više, znači, njihova čizma neće ni napuštiti. Znači, ja sam bar cijelo živo provela u Njemačku raspuste, tamo imaju svoje baze. Znači, tamo gdje oni jednom uđu, tu više izlaska nema. Nažalost, takvi su. Jasno. Ljudi koji nemaju tradiciju ne mogu da znaju našu tradiciju. Niti mogu da poštuju tuđu. Ne. Oni ne poštuju ni svoje, tako ne mogu da poštuju nas koji mi imamo. A nisam sigurna koliko ne poštuju svoje, ali za naše... Pa njih samo pare interesuje, jer je Kosovo bogato rudnim bogatstvima, sve, i oni, znači njih ne interesuje ni kultura, ni vjera, samo ih kapital interesuje. To je njima i kultura i vera, dolar im je i kultura i vera. Hvala vam puno što ste se javili. Ne mogu, molim vas, profesor, nije bitno da li ja povlađujem ili ne. Da li vi, ne njeno izjave. Da je sve što je pametno otišlo iz zemlje. Profesore, ako u kompletnom okruženju, koje sigurno nije vaše, nikakvo nije elitno, nije elitističko, prosečno okruženje, ovu priču čujete na svim stranama, od pijace do reda. Evo Jelena klima glavom. Svako ko, kada ste poslednji put bili po hleb i mleku i razgovarali sa ljudima, o tome vam pričam. Nije tačno da je sve što je pametno odlazi. Kada ste bili kod lekara? Kada ste bili kod lekara? I vi kada uđete u klinički centar, vi ste Vojislav Šešelj. Kada uđe ova žena u klinički centar ili bilo ko drugi... Nije tačno da sve što je pametno otišlo, još uvek pametnije ljude sečem koji žive u Srbiji od onih koji su se iselili iz Srbije. Molim vas, na jednom od skupova doktori nauka koji u jednoj od većih institucija u Srbiji su posle tog skupa otišli svi da čekaju gradski prevoz po pljusku mokrih nogu. Jer među njima ima i takozvanih povratnika, ljudi koji su doktorirali na Sorboni, nije ni bitno gde u svetu, otišli, vratili se da primene svoje znanje, govorimo o stručnim ljudima, ne govorimo o političarima, vratili se u ovu zemlju i dalje traže na način da pomognu i ovo što ste vi sada pomenuli, ja mislim svako po jednom, da učestvuju u nečemu što se zove stručna javnost. Kada se bude uključila stručna javnost u izgradnju spomenika, u ideju o izgradnji nuklearnih elektrana, u bilo koju od tih ideja... Ma ko će to da uključuje stručnu javnost? O tome vam i pričam, o tome ova žena priča. Javnost, ako je stručna, sama će se uključiti. I svako na svom mestu i u svojim okolnostima prema svojim mogućnostima. Ako čeka stručna javnost da je neko drugi uključi, poput vlasti... Neko bolje organizovan. Njihova obaveza... Organizacija nije njihova obaveza. Organizacija nije njihova obaveza. Moram da vas pitam. Stručna javnost mora biti uključena po prirodi stvari. Inače nije stručna. Ona mora da bude negde angažovana da bi bila uključena. Ne može da... Ali mora se sam angažovati svojom voljom. Moram da vas pitam. Dakle, kada govorimo o Kosovu, meni je potpuno jasno ovo što je ova žena rekla. I dosta ljudi... Ok, ja se slažem sa nekim stvarima. Hoćemo reći većina. Sa nekima ne, ali je razumem. I razumem način. Znači, ona nije ostrašćena, nije ono kolokvijalno drugosrbijanka, voli svoju zemlju. Ali je razočarana. Znate kako, mi SFRJ je krenula se raspada krajem 80. godina. To vam je 30 godina. Ja nisam bila čak sigurna na koju državu misli. Mi smo toliko lošeg proživeli, toliko se ružnog desilo i u samoj Srbiji, znači za što su odgovorne naše političke elite i za što su odgovorne neke druge države i region, da kod velikog procenta našeg stanovništva postoji taj neki osjećaj defetizma i razočaranosti i to je potpuno... Jeste i nemoć. I sada ja se ne bih složila sa gospodinom Šešem što se tiče toga stručna javnost treba sama da se angažuje. Mislim da u jednoj državi, ozbiljnoj državi, demokratskoj državi, prvo, znači, vi ne stvarate, ok, vi državu stvarate i od ozgo na dole i od ozgo na gore, ali vi morate da imate sistem.
I onda jak sistem, jak politički sistem sa jakim institucijama koji imaju jedno poverenje javnosti, ne mogu da imaju 100%, a neka imaju 80%, on onda reguliše sve stvari u okviru te države. Donose se zakoni, angažuje se javnost, postavljaju se pravi ljudi na prava mesta. Mi ovde imamo problem koji traje decenijama, a to je prvo znači, taj problem koji je vezan za dominaciju partijskih struktura u zavisnosti od toga ko dolazi na vlast, da nama zaista dolaze nekompetentni ljudi na pozicije na kojima nikako ne bi smeli da se nalaze zato što su istaknuti članovi određene stranke. I niko ne zna ni kako su došli i sudstvo, da se malo zakačemo prošle teme. Da ne možete, da vi ne možete, znači, mladi, kvalitetni ljudi, evo recimo, hajde, da ja sam politikolog, završila sam političke nauke. Koliko je kvalitetnih mladih ljudi koji su završili međunarodne odnose sa najvišim mogućim ocenama, koji su završili mastere, možda i doktorate, govore strane jezike, dobilo poslove u diplomatskim predstavništvima, a koliko sa druge strane po našim ambasadama radi ljudi za koje niko ne zna šta su završili, koji ne nisu, nikada nisu ušli na političke nauke, ne govore ni jedan strani, ne znaju engleski, ne znaju ni jedan strani jezik, samo znaju srpski i završili su diplomatsku akademiju za koju se pouzdano zna. Znači, pri Ministarstvu spoljnih poslova, da tamo ulazite preko stranačke veze kao stranački čovek. Znači, apsolutno ne da ne morate da imate bilo kakvo politikološko obrazovanje. Ali opet je veći strah od lekara po toj liniji. Ja se slažem. Ali to vam je svuda. Ja sam sad govorila o jednoj profesiji koja je igrom slučaja i moja. Ali to vam je, znači, vi u državnim institucijama, i to nije samo problem ove vlasti, to vam je problem i svih prethodnih vlasti. Tako je bilo i ranije. Znači, ovi ljudi koji su sada na ulici, koji i Savez za Srbiju, svi su oni bili negde na vlasti, samo kažem, i za vreme njihovo je isto to bilo. Znači, ovo uopšte nije kritika bilo koje vlasti, nego tog sistema, odnosno nepostojanja sistema koji u Srbiji je jedan hroničan problem od raspada SFRJ pa do danas. Upravo to. I zato mnogi ljudi odlaze. Ali ne možemo povezivati sve te ljude na ulici za te lidere koji se pojavljaju i smenjuju. Ne. Dakle, oni ja samo govorim da to nije, da ne može, i opet ono što je žena rekla i u čemu je u pravu, znači nama su isti ljudi. Ovi koji su na ulicu nisu bili na vlasti, naravno. Ali to je jedan, to je znači više od političkih stranaka, ali opet vezano za sve stranke. Znači upravo ta neka negativna selekcija. Gde vama i normalno da se ljudi žale za na to. Znači, neki negativna, ljudi su... To je tačno. Ključna reč je negativna selekcija. Mogu ja sad nešto da kažem? Ključna, ja bih samo da pitam. Ključna reč je negativna selekcija. Da li vi imate taj utisak da kod nas odlazi zaista ona prava elita koja nam je neophodna, profesori, medicinske sestre, kvalitetni građevinari, i da oni odlaze, zaista odlaze, da je natalitet sve manji i da se mi bavimo jednom teritorijom koju za 30 i ne znam koliko godina nećemo imati sa kim ni da naseljeno. To je paradoks što nije samo, nije samo kod nas, nego u ovom trenutku vi to, imate, vi to imate i kod Albanaca na Kosovu, imate fingiranje, imate u Bugarskoj, imate u Hrvatskoj, imate svuda. Znači, svi mi koji smo ratovali za neke teritorije, došli smo u situaciju da mi više nemamo naroda za te teritorije. I to je neka paradoksalna situacija u Hrvatskoj koja je liko ispraznila od Srba i ceo taj kraj, sad nema tamo da naseli nikoga. To je problem. Mi smo se sa Bugarima u prošlim vekovima nekoliko puta klali oko granice koju sad imamo, gde nemate više da... Nema ni Bugara, ni Srba, s druge strane. Da. Znači, ozbiljan je to problem i to nije problem. To je problem civilizacijski koji govori o tome da jedan potrošački model društva uči čoveka da mu je potpuno opravdano da mu je otadžbina tamo gde mu je ekonomski bolje. I sa tim problemom se srećemo ne samo mi, nego i drugi. Tako da u tom smislu ja ne bi to gledao kao... Prvo, ja sam razumio da je sukob između gledateljke i gospodina Šešelja bio u tome što je ona olako rekla da svi pametni odlaze, da. A insistiranje je bilo pa ne odlaze svi pametni, što je tačno. Ne odlaze svi pametni, ostaju ljudi ovde. Patriotizam podrazumeva nekad i da se žrtvuješ, da ne ideš samo tamo gde ti je najbolje. Ja ne osuđujem nikoga koji je otišao, zato što mislim da je to toliko ozbiljan problem da mi kao narod moramo da razmišljamo iz ugla globalizacije. Znači, to što ljudi odlaze, mi moramo naći način kao država, a to svi znamo mi koji smo se bavili patriotskim organizacijama, da mi još uvek kao država nemamo evidenciju toga gde Srbi sve žive u svetu i ne znamo ko su ti ljudi. To ne sme... nas zanima to? To mora da nas zanima jer u globalizovanom svetu gde mali narodi ne mogu da zadrže u svojim granicama sve te ljude. Moramo da imamo jedan fleksibilni odnos koji podrazumeva umrežavanje dijaspore i neprekidnu komunikaciju s njom. Jer nam se onda neće desiti da u crkvama u Chicagu, New Yorku, u drugoj generaciji ljudi zaboravljaju svoj jezik zato što ne postoji komunikacija matice sa njima. Znači, sve je to potrebno i potrebno je to shvatiti i insistirati na tome da mi, ako ne možemo
na nivou financijskom i potrošačke korpe da damo najvećem stručnjaku neke stvari. Dobro. Mi moramo na nivou kvaliteta života koji može da čini nešto drugo. A šta da je to što može da nadomesti hranu za decu? Može da nadomesti prvo onaj koji je izuzetno stručan, njemu nikad nije problem hrana za decu. Ili ako jeste, to je... Verujete u to što govorite? Ja, znate koje su platile pare? Pa to nije nastavnik. Problem. Pa znate šta, kad vidite kako ljudi žive koji stvarno imaju taj problem hrane za decu, onda vidite da to nije to. Ali recite druga mi, molim vas, znači, nastavnici i medicinski sestre u Srbiji imaju u proseku platu 50.000 dinara. Naravno da je to nedopustivo. I 90% njih je kreditno opterećeno. Tako je. Da li vi mislite da ono stvarno može ceo ovaj januar da nahrani decu? Vraćamo se sad na onu čuvenu priču preko kojih banaka su kreditno opterećene. Znači, ko je to koji je došao posle 5. oktobra i napravio cel taj kraj? I da nema tog opterećenja. I kakvi su zakoni doneseni i sve ostalo. I bez tog opterećenja. I bez tog opterećenja. 50.000 za dvočlanu, tročlanu, četvoročlanu porodicu. Pa u svakom slučaju, to je nedopustiva stvar. Međutim, vi morate da imate svest o tome da u nekom trenutku neki ljudi koji odlučuju između toga da li će imati 2.000 evra ili će imati 3.000 evra, moraju da znaju da te 2.000 evra je patriotska žrtva za ovo. Ja ne govorim o medicinskim sestrama i lekarima običnim, ja govorim o najstručnijim ljudima. Ali čak i ako oni ne prihvate tu vrstu žrtve, kada odu država, ta naša diplomatska predstavništva, pa i naša crkva, jer ima svuda svoje ljude, moraju da vode računa da te ljude ne izgubimo iz svog nacionalnog korpusa. I kako ih koristimo kada ostanu u korpusu? To je 7 miliona ljudi. Isti broj ljudi koliko nas ima ovde, toliko nas ima u dijaspori. I apsolutno se slažem s Gospodinom Glišićem. Znači, mi smo jedno vreme imali ministarstvo za dijasporu koje niko ne zna šta je radilo. Očigledno nije radilo ništa. Mi na te ljude uopšte ne obraćamo pažnju. Pa eto da ih umrežimo, da znamo koliko ih ima i da se sa njima, pazite, naši ljudi se žale. Znači, često se žale predstavnici naše dijaspore da oni organizuju neki skup, da oni pokušavaju da ostvare kontakt sa nekim diplomatskim predstavništvom, da im se ne javi niko ili im dođe tamo neki treći sekretar. Znači, potom kakav je ambasador prvi, drugi. Mi njih ignorišemo, a nažalost Srbi su jedan od naroda koji se najbrže asimiluje. Tačno, gubimo te ljude, oni zaboravljaju jezik, oni se negde integrišu. Mi imamo neki, mislim, postoji neka pretpostavka da će recimo za par decenija u Americi, bukvalno, da nestane Srba, da će oni vrlo brzo da se asimiluju, svi postanu Amerikanci. I uopšte ne vidim šta mi radimo. Spremne su nam vesti. Nemojte mi za... Znao se. Ana Đukić, najnovije vesti. Čuli smo za dijasporu. Tako da ja sad treba da govorim. Valjda voditeljka kaže ko će govoriti. Dakle, idemo od onoga koja je pravila. Vi kada uzmite reč, vi ćete do špice. A Jelena ima nešto da doda. Do špice ću ja. Da. Jelena ima nešto da doda, Jelena. Dakle, prekinula sam vas. Jes, tačno. A to je nešto što sam mislila da ne kažem, ali da, za dijasporu i za naša diplomatska predstavništa, da. Pa eto, često se žale naši ljudi da ih ignorišu predstavnici iz srpskih ambasada ili da im šalju neke ljude koji su tamo na pozicijama koja praktično predstavnike naše dijaspore vređaju. Znači da ih ambasadori, prvi sekretari potpuno ne uzimaju u obzir. Mislim da je to ogroman problem i da bi, eto, neka to bude kritika na račun ove vlasti, bivših vlasti. Sad je dobila vrlo visoku funkciju. Jest, tačno. A mi malo pa pročitamo i to nisu nikakve senzacionalističke vesti, to su tačne vesti. Uglavnom ih čitam u tabloidima, ali one pripadaju tabloidima. Više puta se desilo, ja ne znam, mene prezimena, stvarno to nisam zapamtila, mislim da je irelevantno, da neke devojke, mlade žene koje nazivamo starletama, jeste, koje se nikad ni sa čim nisu bavile, osim što su nekada glumile u nekom spotu neke estradne zvezde ili se pojavljaju u nekom reality programu, završavaju, ulaze u neku stranku, završavaju diplomatsku akademiju i onda odlaze u ambasade na mesto recimo prvog ili drugog sekretara. Znači, za one ljude koji ne znaju, verujem da većina zna, to su vam prva i druga pozicija iz ambasadora. I onda se zaista pitam i naravno onda dobijemo ljude kao ova gospođa iz Subotice koja je zvala, koji su razočarani. Ja sam razočarana i to je tužno. A pazite, još jedna stvar, znači, koja je ovde bitna i koju mi zapravo sve vreme pričamo i oko nje se i polemišemo i svađamo, koliko je nama bitna diplomatija. Koliko smo mi mali i gde se nalazimo? Nalazimo se, znači, na geostrateškoj tački koja je toliko osetljiva da ne može da bude osetljivija. Ne može da nam bude teže nego što jeste. I morali bismo da imamo diplomatiju kvalitetniju, kadrovski, nego Rusi i Amerikanci zajedno. I Britanci, recimo. Pa da pokušamo da nekako izađemo na kraj sa svim onim
što nam predstavlja opasnost već vekovima. Umesto toga mi šaljemo, eto, starlete, manekenke, učesnice reality programa da nam budu prvi, drugi sekretari ambasada, a decu, momke i devojke koji su završili, znači, diplomatske škole, odnosno međunarodne odnose koji govore jezike, koji su fantastični, njih šaljemo, eto, u beli svet da konobarišu, bave se ko zna čime, jer oni do ambasada bez partijske knjižice i neke veze, jeli, u određenoj stranci ne mogu da dođu. I opet kažem, to je nešto što se, evo, da krenemo 2000-te na ovamo, svaka je vlada radila po tom sistemu i to je katastrofa. Znači, to je jedna naša katastrofa. Zamislite, pa ja sam sigurna da bi nam rezultati, znači, naše diplomatije, naše spoljne politike, pa da li bi bili bolji da imamo najbolje ljude na diplomatskim pozicijama. Isto tako možemo, znači, da govorimo o svim drugim oblastima, a što se tiče plata lekara, medicinskih sestara i svega ovoga čemu ste pričali, tačno je. One su sramotno niske, tačno je, one su više u Nemačkoj i drugim zemljama u koje naši ljudi odlaze, ali, nažalost, takođe tačno koliko god da sada imamo poštenu i dobronamernu vlast, mi ne možemo, ni mi, ni Hrvati, ni Bosanci, Hercegovci, ni Bugari, ni Rumuni, mi ne možemo da se merimo sa Nemcima. Ali isto tako je tačno da kada bi naš običan čovek osjećao više poštovanja, znači osjećao da preko konkursa može da dobije posao za koji je kompetentan i da ako je najbolji, da on taj posao može da dobije nevezano za to da li pripada stranci ili ne pripada, da li poznaje, da li ima porodiču vezu ili nema, onda bi sigurno više ljudi, bez obzira na tu razliku zaradama, ostajalo, jer nije, novac je bitan, novac je jako bitan, ali bitno je poštovanje. Da vi osjećate da vas država u kojoj živite, vlast vidi i da vas poštuje. I da poštuje vaše kvalitete i talente. Ima ljudi koji su neobjektivno nezadovoljni, jer recimo ja smatram da treba da imam platu 5000 evra, a ne zaslužujem objektivno ni 500, ali ima mnogo više ljudi koji objektivno jesu i učili, i radili, i obrazovali se, i namučili se, i onda su poniženi. I to poniženje je jako bitan faktor nezadovoljstva naroda. I tu smo došli do tog jednog segmenta koji je verovatno i ključan. To je ta borba za teritoriju koju više nemamo čime. Koju više nemamo sa kim da naselimo. Jelena je rekla u jednom momentu i često gostujući u jutarnjem programu pominjamo tu. Da, trenutak kada si najbolji, kada nešto radiš i u tome se naj... Dijene, šta ćemo na globalnom nivou da radimo, na globalnom nivou sa ljudima koji nisu najbolji? Dakle, kao da prosječan čovek nema više prava na život, a to je ustavno garantovano pravo. I sada taj čovek koji je dobra medicinska sestra, ali nije najbolja, koji je dobar lekar, novinar, pekar, apotekar, ali nije najbolji, ne može da preživi u Srbiji, a u Nemačkoj može. Rekli ste, Dijene, na početku emisije, ne idu u Rusiju, idu u Kanadu i idu u Nemačku. Tako je. Znate, inteligencija ili pamet, kao i patriotizam, se ne zaslužuje busanjem u grudi i jačim nastupom. To je nešto što mi svojim delanjem činimo, nekad i žrtvujući se da bi neke stvari ostvarili u interesu drugih, odnosno svoje države, svoje matice. Lepo ste rekli drugih. Naravno, to je žrtvovanje jedno. I to ne podrazumeva da sve znam ili sve mogu. Drugi procenjuju ono što mi uradimo. Kvalitet jedne politike se određuje time kakve rezultate ona ima u društvu. A u kom segmentu društva? Zašto to ističem? Hoću da ističem... Zar nije to odnos prema najslabijem? Znači, mi smo u dubokoj krizi u kontinuitetu. I to pre svega krajem 20. veka smo ušli. I tad smo najviše osiromašili. Mi ovo osiromašenje dodatno sada, koje mi prosto nemamo zaliha nikakvih. Mi živimo od danas do sutra. Jer je sve potrošeno ono što je postojalo iz one Jugoslavije na neki način. U onim krizama, u odricanjima naroda i ljudi da bi država uspela da zaštiti svoje nacionalne interese. Rezultati su porazni. I to je onaj teško breme koje sadašnja politika nosi i koje mi moramo da imamo u vidu. Ljudi su se četvrt veka žrtvovali. A dokle više se žrtvujemo? Šta je ideja te žrtve? Hoću da kažem, naravno, da mi moramo da branimo strateške interese svoga naroda i svoje države. A šta znači, Dijane, da branimo? To znači očuvati esenciju. Ona se očuvava ekonomskim razvojem. Jačanjem institucije, ovo što Jelena kaže. Znači, šta je jaka institucija? Ona koja je otporna na dnevnu politiku. Ona koja znamo da u kontinuitetu brine o interesima našeg naroda. To se postiže nekim neutralnim odnosom prema životu. A mi vidimo da to nije realnost naša. I ne možete vi jakim pričama o patriotizmu, o, ne znam, busanjem u grudi, kako ćemo mi ovo da uzemo, mi ćemo ono. Znate, ti Albanci su isto naše komšije.
Mi moramo s njima suživot neki da tražimo. Mi moramo da tražimo zajednička rešenja za budućnost. I doći do svesti njima i nama da prosto ne možemo da se izmestimo, niti oni mogu biti izmešteni. Zajednička priča je propadamo svi stojeći. Svi. Kako ćemo to rešiti? Dajte da vidimo šta možemo zajednički da napravimo, da se razumemo bolje. E, to je onaj problem gde mi, pričajući velike teme, sa jakom energijom, propuštamo običnog čoveka i njegov život i njegovu budućnost. E, to je problem. Da, znači ne vidimo šumu do drveta. Mogu li ja napokon dve stvari da kažem? Nemojte da se zanosite sa dijasporom. Dijaspori treba stvoriti uslove da se vrati u Srbiju ako je to moguće. Ako nije moguće, ona za par generacija nestaje. Ostaju ljudi koji ne znaju srpski jezik, govore engleski ili neki treći, idu ili ne idu u srpske crkve nedeljom i pamte da su im preci bili Srbi i to je sve. Drugo, ovde su očekivale ogromne pare iz dijaspore, ulaganja, investicije i tako dalje. Sve su to gluposti. Naši ljudi tamo uglavnom jedva sastavljaju kraj s krajem. U toku ovoga rata, ono Srba što je izbjeglo tamo, intelektualci sa završenim fakultetom, magistri, morali su da rade kao perači suđa po restoranima ili bilo šta drugo da bi preživeli. Treće, pojavljuju se odmah i prevaranti. Sjetite se Majkla Đorđevića. On je formirao negde 89. ili 90. Srpski svetski kongres. I šta je bila njegova preokupacija? Da učestvuje u privatizaciji u Srbiji i srpskim zemljama i da besplatno dođe do ogromne imovine, fabrika. Eto, on je nekoliko puta dolazio, svi su mu ti projekti propali. On je već i zaboravljen. Bilo je i drugih neki. Jedan iz Pariza se nudio da bude premijer. Evo, navrst mi je jezika njegovo ime. Ja sam bio potpredsednik vlade i kod mene dolazi neki Mića Milošić, jer se tako zvao, isto ta neka emigrantska organizacija koja se istakla po dodelama zvanja viteza srpskim književnicima i drugim intelektualcima. On dolazi kod mene i traži da iz budžeta vlade Srbije finansiramo njegove delatnosti. Dakle, svašta tu ima. Ne sme se idealizovati ništa. Tačno je to da ima u režimu nepotizma, da ima privilegovanog držanja određenih ljudi na mestima kojima nisu dorasli, da se zapošljavaju ljudi po raznoraznim kriterijima koji nisu ozbiljni. Pa sa manje strasti pričate nego kad pričate o hapšenju kriminalaca. Molim vas. Tu nema strasti. Evo sada, imamo Akademiju nauka. Silnu Srpsku akademiju nauka, koja je u 19. veku ostvarivala čudo naučnog rada. U 20. veku još više. I šta sad imamo tamo? Imamo nedostatak predstavnika svih nacionalnih nauka, kao što su demografija, etnologija, lingvistika i tako dalje. Imamo višak lekara. Višak lekara? Jeste. I kako su oni došli tamo? Evo, na primjer, predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti, Vladimir Kostić. On važi za stručnjaka za Alzheimerovu bolest. Ima 100, 200 ili koliko radova. Pogledajte kakvi su mu naučni radovi. Uvek je tu više autora, 3, 4, 5, 6. Šta postavljate sad? Koje je pitanje sad? Njegove stručnosti? Evo, ako nisi u stanju već da shvati... Ne razumem. Evo, Dejan već razume. Da. Samo da završimo ovo. Dejan već počinje da razume. Ima Srpska akademija nauka u svim ovim... Ima. Jer Srpska akademija nauka je zapravo institucija koja nije pod direktnom kontrolom režima. Režimi se menjaju, ta struktura ostaje. I uvek je ista. Koji su to radovi? To su dela više autora. On je bio čovek koji je... Govorim i pokušam da se koncentrišem na običnog smrtnika. On je bio čovek koji je obezbeđivao finansiranje projekata, pa je svoje ime dopisivao. Dobro. U svetskoj nauci. Dobro. Imamo nekoga profesora na vezi, nećete mi zameriti. Rekla si im da ću mi dati nešto da kažem što imam.
On se bavi Alzheimerom celog života. U poslednjih 30 godina u belom svetu medicinska nauka nije ni za dlaku po pitanju Alzheimera se napredovala. Da. Imamo, što je on radio celog života? Izučavao. Ništa nije uradio. Imamo nekoga na vezi. Ničemu nije doprineo jednog predsednika Akademije nauka. Izokrenut nam je sistem vrednosti. Jasno, ali to je preduboko ta tema. Ajte samo da čujemo gledalaca, stariji je čovjek i dosta čeka. Što me zoveš kad nemaš strpljenja da slušaš što govori? Čuli smo vas, profesor. I imam ja strpljenja, čak i želju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, izvolite. Evo ovako. Imam 4 citata, vrlo kratka. Ajte, molim. Prvi vas u 2, Svetozar Marković. Treći je Nikola Pašić i četvrti Vojislav Šešelj. Recite. Evo ovako. Svetozar Marković kaže, Srbija to je srpski narod. Nisu to ni knez, ni ministri, ni tajni savjetnici, ni načelnici, nego srpski narod. Drugi citat. Onaj, svaki onaj koji nije kadar da se žrtvuje za svaki atom svojih ubjeđenja, neka se ne zove srpskim sinom, niti narodnim predstavnikom. I treći citat, Nikola Pašić kaže, narod je izvor i utoka svake državne vlasti. I četvrto, Vojislav Šešelj, kada 3/4 poslanika nisu znale kakva je razlika između proporcionalnog i većinskog sistema, rekao je, većinski sistem je bolji za narod, a proporcionalni za partije. To sam dobro zapamtio. To je bilo prilikom donošenja prvog demokratskog ustava. Prvog demokratskog višestranačkog ustava, kako ga sad tako kažu. E, sad, otkako je uveden ovaj proporcionalni sistem, tu svak sa svakim može po svojoj potrebi i po svojoj potrebi ne može. I tako se taj koloplet kreće i treba vratiti većinski sistem, da svaka opština ima svog poslanika, jer svaka opština i glasa. Da. Po opštinama je i glasa. Prema tome, ako svaka opština ima poslanika, to je otprilike 170 opština, 170 opština, ono je jedno 80 opština je 80 poslanika je višak. Jasno, jasno. Hvala vam, razumeli smo. Hvala vam što ste se javili. Ja sad, ja sam ovde prozvan. Da, da. I netačno, neistinito. Ja nikada ovakvu izjavu nisam dao. Ja sam oduvek bio pristalica proporcionalnog sistema i kad nijedna partija 90. godine nije razumevala šta joj spremaju socijalisti, ja sam jedini upozoravao na tu podvalu. Proporcionalni izborni sistem je sistem u kojoj partije zastupaju određene programe i određenu ideologiju. Većinski sistem daje ogromnu slobodu poslanicima, ali su ti poslanici posle na pijaci i za svako glasanje oni se kupuju i prodaju. E, to je ono zašto mi ne smemo prihvatiti većinski sistem. U principu, mogu biti izabrani i pametniji i obrazovaniji ljudi i ugledniji i tako dalje. Ali nema neke discipline. Nema onoga, kod nas ne bi nikad bilo što se u britanskom parlamentu naziva bičem. Da, da će ih kazniti zato što prelazi. Jeste. I onda je to... Ali personalizovan i proporcionalni je možda neko bolje. Ajmo, bližimo se. Znate šta je problem? Ostalo nam je profesor... Ali nikad ovo nisam rekao, a pustili ste čovjeku da mi stavi to u usta. Evo, demantovali ste. Nije moja izjava. Demantovali ste. Dakle, profesor... isključivo za proporcionalni sistem,
A onda neka stranke odgovaraju na izborima za to. Ne možemo da završimo emisiju, da ne pomenemo. Samo bih vas molila da ostane vremena da svi prokomentarišu. Ostalo nam još neki 10-15 minuta. Takse. Naša roba Kosova. Dakle, Amerika je protiv tih taksi. Evropska unija, čelnici Evropske unije su protiv tih taksi. Haradinaj je protiv tih taksi. Vučić je protiv tih taksi. Putin je protiv tih taksi, a te takse traju. Tači je protiv taksi, taksi traju. Dakle, znate, može kako neko... ne može Ramuš Haradinaj i ljudi neposredno oko njega iz njegove stranke, ne mogu oni da budu jedini za takse, da svi drugi budu protiv i da takse budu na snazi. Pa dobro, da. To tako nama izgleda, jeli? Izmedija. Pa, pa sigurno... Jel nas malo lažu sigurno, Amerikanci i malo Evropska unija? Ne, Amerikanci malo generalno... Rusija, sad je veliko pitanje. Znate kako, kad kažemo Amerikanci, znači... Ono što svi mi vidimo, to je da je veliko pitanje šta je danas trenutno, šta je trenutno američka administracija. Znači, mi tu imamo predsjednika gospodina Trumpa, ljude oko njega, koje mnogi iz bivšeg režima, što bi se rekao, koji se nadali pobedi gospođe Clinton, pa je nisu dočekali, pokušavaju da diskredituju na sve moguće načine, ali naravno ljudi koji su opet i ljudi koji se bave Balkanom, znači na našu žalost velikim delom pripadaju toj bivšoj administraciji, ima oni koje Balkan mnogo i ne interesuje, pripadaju ovoj novoj, tako da je pitanje. Ali sigurno je da da Ramuš Haradinaj ima neke ljude na zapadu, jeli, koji podržavaju i ovo što on radi. Ne kažem, znači nisu to kompletne Sjedinjene Američke Države, ali svakako da ima neke sagovornike koji ga, znači, guraju da istraju ovome. A šta mi možemo? Dakle, evo čiju smo sve podršku, čiju smo reč dobili, ne podržavam, šta sad? Mi sami ne možemo ništa, ali ovo je zapravo izraz nemoći prištinske vlasti da ostvari svoje ciljeve. Ako, znači, vidimo kad je sve ovo krenulo, kada oni nisu uspjeli da dobiju mjesto u Interpolu, ali nije samo to. Nije se u Interpolu samo desio njihov debakl, nisu uspjeli. Oni su po glasanju vidjeli koliko njihova međunarodna podrška slabi. Koliko je manje zemalja koje su glasale za njih. Pa jeste manje, ali opet to glasanje nije bilo pola-pola. Nije, ali slabi. Znači, i ove 13 država koje su povukle priznanje Kosova, nije bitno. To su države koje su članice Ujedinjenih nacija. Koliko ima, to nema veze. Nešto se dešava i to što se dešava ne ide na ruku kosovskim Albancima, onako kako im je sve išlo na ruku pre 10 godina. Menjaju se stvari, menjaju se međunarodni politici. Njih negde hvata, neću da kažem očaj, nije očaj, ali definitivno su u krizi. I ove takse su rezultat te krize, te panike, jeste. Ali da Ramuš Haradinaj sve radi sam, mislim, naravno da ne radi. Šta mi možemo da uradimo? Pa ništa. Možemo da se borimo kao što smo se borili do sada, da se nadamo nekako da će se ipak dozvati pamet i ukinuti te takse. Ja sam iskreno mislila na početku, kada su ih tek uveli, da će to kraće da traje. Ali vidimo da profesore, danas su zabranili, čak i priveli čoveka koji je nosio svetosavske paketiće juče. Svetosavske paketiće zato što su unutra bile čokolade. Sve će to da rade dok imaju podršku sa Zapada. Zapad je licemaran. Nama govori jedno, njima tajno govori drugo, treće govori javnosti. A kome onda da verujemo? Ko je onda taj zapad laže, a ko nije licemeran? Na zapadu trenutno nikom ne možemo da verujemo. Možemo da verujemo samo onome ko je dokazao da nam je efektno pomogao u određenim situacijama. A to su trenutno Rusija i Kina pre svega. Pa dobro, evo, Rusi su rekli, mi se ne slažemo sa, naravno, ne podržavaju takse. Šta sad? Šta je sledeći korak? Ne mogu oni da ukinu takse, niti da utiču na Albance. Pa šta da radimo? Pa da, povodom taksi mi ne možemo ništa da uradimo, osim da nađemo načina da ti naši Srbi tamo ne ostanu gladni. I ništa više. Pa dešava se da i Srbi sa ove strane jesu pomalo gladni, obzirom da se dobar deo izvoza očigledno bazira na teritoriju Kosova. Dakle, evo, čuli ste, svi su protiv, a to i dalje traje. Šta može da se uradi? Haradinaj je bio iskren kada je rekao da njihova spoljna politika se u stvari u bonstilu vodi. I tada je bio iskren i tada je u stvari rekao kakav je odnos snaga. Stvar je u tome što mi sad ne znamo gde je adresa američke administracije i da li je to kod Trumpa ili kod Nancy Pelosi ili kako se već zove, jer ona je sad njega porazila. On je bukvalno morao da ukine tu blokadu savezne vlade koju je radio. Nije dobio zid koji je njemu izuzetno bitan, jer taj zid treba da zaustavi priliv migranata koji će promeniti geostratešku, to jest demografsku sliku Amerike, i na sljedećim izborima demokrate će imati mnogo više glasača. Znači, to je strateški bitna bitka koju je on izgubio. To govori o tome da Haradinaj i dalje zna da je njegova spoljna politika u State Departmentu, ali zna da State Department više nije u Trumpovoj
vlasti i sad Albanci rade ono što bi i mi trebali da radimo. Mi to radimo na jedan način što postavljamo stvari tako da kažemo idemo u Evropsku uniju, ali jačamo odnose sa Rusijom i Kinom. Oni drugo rade, oni osjećaju da je policentričan zapad, da više se ne zna ko tamo je pravi centar moći, da ima mnogo centara moći i oni sad nameću svoja rešenja računajući da će imati dovoljno podrške iz jednog centra moći. Šta mi konkretno možemo da radimo? S jedne strane, te takse su problem jer dosta izvozimo na Kosovo. Problem su, koštaju nas ekonomski, problem su što je teško dole snabdeti naš narod, ali nije ni toliko teško jer mi smo imali strukture podrške našem narodu dole mnogo pre. Čitave fabrike na jugu Srbije su prestale sa radom. Sve to može da se nadomesti, podrazumeva troškove, ali s druge strane, nama su te takse dale strašnu šansu da zaustavimo pregovarački proces. To je to. Znači, oni su doveli do zamrznutog konflikta, ne mi. Znači, nismo mi ti koji se ponašamo kao party breakeri, već Albanci. I to sad treba maksimalno iskoristiti. Treba da se hvalimo. To je nešto što ne da se hvalimo, nego da ukazujemo da su to oni uradili. Da je to ono što kažu necivilizacijska mera. Čekajte, kako i ne možemo mi pregovarati sa nekim ko se tako ponaša. Šta možemo? Da nađemo sve paralelne tokove kako pomoći svom narodu dole, što je potpuno legitimno, što smo nekad radili, treba da obnovimo. Potrebno je obnoviti sve resurse srpske države na severu Kosova i Metohije, što je legitimno u trenutku kad nema pregovora. U diplomatiji kažu, kad nije sve dogovoreno, nije ništa dogovoreno. Ako ništa nije dogovoreno, pa dajte da razmislimo malo i o tom Briselskom sporazumu, za koji nikad nisam bio i za koji mnogi iz patriotskih snaga nisu bili. Sada trenutna vlast uviđa da smo bili u pravu. E sad treba da dovedu u pitanje sve ono na kraju krajeva. Ako je Ustav Kosova proglasio neustavnim Briselski sporazum, zašto ne bi Ustav Srbije proglasio neustavnim? Pa da vidimo kako ćemo onda pregovarati. To je već jezik koji razumem. Dakle, Dejane, mi ćutimo, oni su party breakeri, oni su uveli takse, mi smo mirni, mi čak između minima i penzije uplaćujemo. Kako vama deluje ta slika Srbije? Zaista, to su te dve dileme. Da li nastaviti sa tolerantnim pristupom u kontekstu da se teži, da se pokaže da je Srbija spremna uvek na razgovore i na neke dogovore, verujući u bolju budućnost regiona i verujući u mirnu budućnost. I druga mogućnost koju ja sam čak izrekao javno, a smatram da ima opravdanje, da posle svih tih negativnih stavova Evropske unije, ne znam, Sjedinjenih država i NATO-a ako hoćemo, i svih tih relevantnih institucija sa Zapada koje imaju upliv na prostor Kosova i Metohije, vidimo jednu oštru reakciju. Reakcija rukovodstva State Departmenta i Sjedinjenih država je nikad oštrija. Sljedeći korak su sankcije koje su tačno naveli koje su. Ne, molim vas, samo da kažem. To se nikad nije desilo do sad da je na taj način se razgovaralo sa rukovodstvom Albanaca na prostoru Kosova i Metohije. Kad? Da vidimo. Ali to su sad te procene. Ali postoji mogućnost koju mi nismo iskoristili, a koju ja mislim da ima smisla o njoj ozbiljno razmisliti, da se oroče neke stvari i da se kaže, ukoliko u roku od, ne znam, sljedećih 15 dana ne ukinete takse, kreću kontramere Srbije targetirane da pogode vaše interese. Bilo da je to u pitanju takse na prolaz njihovih automobila sa kosovskim tablicama. Znate, sad kažete, vi nećete, mi kažemo ne možete sa kosovskim tablicama bez dodatnog plaćanja. Pustit ćemo ih. I tako dalje i tako bliže. Ja sam sad naveo jedan primjer. A postoji i druge mogućnosti zaoštravanje. Ja bih recimo uveo, apsolutno bih uveo povlačenje odluke o vojsci Kosova koja je nelegalna, neustavna. I to bih uveo kao jedan uslov. Hoću da kažem, postoje mogućnosti da se ubrza te odluke. Ako oni neće, mi moramo da kao država reaguje. To je već rečnik koji razumemo i posebno kada se kaže da se oroči, da se kaže u roku od toliko i toliko da se reši to ili bar da se... Jer ako svi osuđuju, dajte da vidimo šta onda... Ili bar postoji tu i zdravstvo, i penzioni fond, mnogo toga što može da se ukine. Hvala vam puno što ste bili gosti ove emisije. Hvala vam i na strpljenju i razumijevanju. Ostaje još da pozdravimo prijatelja ove emisije, to je Medela, Štrudlice i one će naći svoj put. Mi smo preko nekih poznanika sa juga Srbije već poslali par paketa, ne znam da li su stigli. I naravno Herbiko koji je omogućio da ove zime voditelji malo manje kažu, a i neki od gosti. Hvala vam još jednom. Gledali ste Posle ručka. Ostanite uz Happy televiziju. Nastavku je Telemaster Jana Đukića. Mi se vidimo sutra sa potpuno drugačijom temom. Hvala vam i prijatno.